Ajde, Begi, molim te. Sad sam raspoložen. Begi, uzmeš reku raspoloženosti i vrtiš je oko glave. Ajde, sad notifikacija da pukne i da budem srećen. Please! Please? A, čujem da ima notifikacije. Oću li ovaj dan gore da se završi još malo? Znači, jel moguće da mene neko jebe ovoliko? Brate, ja ću danas da uzem nešto i da se udarim sa nečim u glavu i da se probudim sutra ujutru. Jel moguće sam ja ugasio malo pre live stream da bi upalio još jedan i da ne bi došla notifikacija, brate? Vaš. Troje ljudi gleda vaš i sam znaš da si ušao iz rekomenda dola i boli me kurac. Brate, ja ću da se ubijem ljudi večeras. Znači ovo je, znači kako sam pun sebe, jaoj brate. Jaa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 
Ja upalim live stream, pogledaj koliko sam lud ovdje, aaa Begi. Bro, 100 ljudi, i sam znaš nema notifikacije, streamaš za 100 ljudi, i sam znaš. I sam znaš da stream za 100 ljudi, propalica najveća na YouTube-u. Lajkujte live stream, neđem rekao da je vrate, bro. Ali ti si kraj, ali YouTube je sranji, ne snimam više na YouTube-u. Idem da jebem kurve, brate, to mi je lakše. Au, brate moj, ovaj YouTube je prejak. Ovaj guh umro, jest. Alo! Alo, zvončići, ulazi neki Discord, možda da sam upalio 3 put live i nijednom nije došla notifikacija. Bravo, bravo, streamaj za 20 ljudi, bravo, bravo. Bravo, YouTube. Bravo, YouTube. Bravo, propali mi s njim. Dobro, dobro sam ja onda rekao, brate, da ćemo svi propast. E, ajde, da dođem Discord, jel što? Ajde, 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 Discord, ajde, Discord. Bravo, i sami znate da igram s guhom. I sam znaš. I sam znaš da palim live, lord, evo ga, bar me raidu neko, bar neka svetla tačka to, bravo, i sam znaš svetle neke tačke, zvone zvončići. Lajkajte livestream. De guhu, de guh sajan. Lord, hvala na raidu, Begi, jesi ga odstreamao, čuo sam da streamaš nešto, Begi. Čuo sam uzmaš streamaš neke streamove, ali tako. Lajkajte livestream, braćo, dobrodošli na livestream, nije došla nažalost notifikacija, ali braće da uzme da livestreamuje. Sad će brat ovako da... Gdje je ovaj guh brat? Gdje je guh nestao? Jeli? Evo ga, evo ga, živi je, živi je, živi je, umro nije. Upao si na bit, ja, sad sam reper, ja sam, gola, gola, sam dala, bravo za umes prijatnih, bravo, lik se guž, bravo, lik, čekaj, čekaj da stavim na Instagram bar, čekaj Instagram, zaprati na Instagram, Rajke 02, ja već rekao da daj reklamu, ja već rekao daj reklamu pa ne se ubacim da se rečuje. Bravo, bravo, Begi, znao, i sam znaš da sam se izreklamirao, upravo nije tako trebalo da ispadne. Treba sad uništiti tvoju reklamu, bravo, bravo, svađi se za reklamu, ono zove tu je... Svađi se za reklamu, ono, obojica propali zbog... Bravo, bravo, YouTube propali, bravo, imam drugi, toliko sam propao da imam i drugi kanal, bravo, bravo, i sam znaš. Čekaj da stavim Instagram. Uuu, već 500 ljudi skoro malo, lajkite livestream, pam, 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 pam. E, pušta tok! Ma nemam puštu tog me, Begi, ne znam da kliknem levo dugme, ne da se tučemo ovdje sa ti puštu tolke. Aj, evo, puštu tolke. Ubijem lika i kažem, aaa, puštu tolke! Aj, ček, ček, sad ću ja onda da skinem listu. Ne mogu, lovim prste, brat. Ete, loviš... Ne gore, brate, ono, stavim na C, razumeš, i onda kaže... Crouch, da, i to je, brate, i jel tabam ili nešto uradim, glup sam, bravo. Da, da, da. Bravo, veđu samog sebe. Srećna nova godina, srećna nova godina, bravo ljudi, srećna nova godina pre 4 dana. Srećna nova godina i tebi, Rajke. Bravo, srećna nova godina, nisam ni to mislio, bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo.
Rajke, si pogledao novu seriju Vikings? E, nisam, brat. Boras, izašla je nova epizoda pre neki dan. Ne znam šta je to, sad ću znati. Bravo, večera ću znati. Usam da gledam Južni vetar. Idem Gook streamaj, kaj nešto tu, on streamaj, neki pro player, kaj je. Ebe, neki tepo i nešto. Kaj je, zovu me neki ljudi na telefonama, javljamo se. Izvolite, u programu ste. Taktika patka na nebu, what? Alo? What? Ali se čujemo. Ne čujemo se. Kaže, majmo ne igraš u 0-0-0-0, pa šta? Brolik pa, me zove, šta je ovo? Igramo 0-0, igramo 0-0. Lajkujte livestream bez notifikacije, ne vezi, samo lajkujte livestream. Da, to što vam kaže. Može post pozdrav Novak, Rema, hvala subscribe-u. Gde ćemo slećemo? U, gde ćemo da slećemo? Da. Čekajte, klik sad streama. Pa šta ću, brate, šta ću? Moram nekad... Da bolika nego nikad, šta hoćeš? Tako je, gde si reki... Evo ga, Joks došao da se ovde malo zezna s nama, ajmo u retailerov. Ajde. U, dok kad ti, brate, skin, brate, gde si ga kupio? Kad si ga kupio, kad je to u shopu bilo? Ti realan, pa dobro, ti si to kupio odavno, majmune. KOD! KOD JA! To je Battle Pass skin! Bro! Da su dobijali prvom levelu. Bro, ali kupi Battle Pass, ne zna ni koji je to skin, bro. Ne, moraš da naleveluš, brat, onda dobijaš da menjaš, brat. O, čujem da ću da ga naleveluš. Poslije je crna, znaš kako izgleda. Bro, crna ko moja prošla riba, bro. Mako glider default kod mene, brat. U, evo ga level ik još jedan mako glider. Aj ga pickaxe-om, brate, do smrti. Au, pa nećemo to mađe. Au, lik je našo gani. Ne, lik je... Ja ću ga pickaxe. Au, ja pickaxe sam ovog lik. Ja, on neki kao mako glider, ali šta? Au, jurim ovog mako glidera. Ubiću ga. Ja isto ovog... Duć pomoći za ovog posta. Ubio sam ga! Ubio sam mako glider. Taktika li imam ti? Evo ga ovde mako. Gde mako? Jurimo se, brat. Evo, tačno ja ga jurim, brat, do ove gani. Imam taktika li imam sve. Samo nisam igrao malo dva dana, ali ono. Bravo, igrao juče. Ja nemam ništa, brate, ali jurim ga i dalje, uporan sam. Neeeee. Jao, stiže do prsta, lik. Gdje je lik? Evo ga kod mene. Mrte. Juhu, SP za lebe sam. Znaš ako sam ga rešio, nisam ga ni vidio. Bra. Ovdje neko bacio disco, materi. Disco? Mile voli disco, ja šuma disco, joj, naš sam... Blisko, e, taj da već ne znam. I ovih avioni, milioni avioni, zezam ja, zezam to, još što sam ludo čeres. Lajkajte taj livestream, yeah, jel imaš muđen broj? Imam, ali ne može, haha, šnic, šta je sad, kaj dički, ja imam, vi nemate, haha. Brolik me zvao sam sebi, sam mi je dobro i broj, sam znaš da mi je sam dobro, broj, bravo, bravo, nisim u devojka da treba ti dobro i bravo, bravo. Šta sad, šta sam ja sad rekao, bro? Ne znam desili koje, brate, ali čuo sam onda nekog. Eno ga kod kamiončeta, brate. E, stvarno bio bio muđu? Da, brate. Bro, pa kako to, bre? Ispremeni lik. Bolt! Sad ću da gubim. Puša! Skočio? Čekaj, evo ga ovaj drugi. Zabucam! Zabucam! Tagan. Bravo, igrice! Bacam bombe! Bombe! Imaju shield, ja zaglavio. Joj. Ne to, joj bre, guše bre. Pa ti si bre ovaj pro igrač neki bre, kako ja da carry-am? Zaglavio sam se, matari, ne... Imaju shield, obojice. A nema. Prima 70. Bro, trepaš ga s ovim što nam je trepao. Bro, ubijaš ga, nisi gubio. Jackie neki, Johnny, bro. Bro. Ćao Reki, čao drugari, dobrodošli, gde je notifikacija, nema. U dok mu bro iskin, šta je bro bre? U iskinovi za puške, pa gde ko? Šta je odak? Proteš, kakvi, gde sam ja bio bre, gde sam ja nestao? Uj, ma ja sam pio 5 dana i pre i posle i tek sam danas se odmorio. Bravo, bio na afteru nekom, bravo, bio na reprizi, nove, ne sje se ničega. U dok li ti taj skin, a to je ona ženska, dobro, to znam bar. Dobrodošli ljudi na livestream. E, čekaj da nađem tu ribu mačku. Čekaj, stani. Stani! O, stani, do legendary. Stani. Lo! Jo, imam je! Jel imaš levelovano? Gdje je ova lepa? Edit style. Šta treba da uradim da je levelujem? XP, brat. Koko? Pa dobra ti je, brat. Ne, za boje, brate, moraš da rešavaš questove. Pa nek mi piše. Ko 55? Moram da rešiš, ja mislim 15. 15, pa viđamo se juž prema preključe.
Ušto vrti repići, oje i repići, prstići. Ajde šopa, vidjet ću, može da šopa, što da ne. U tek smo počeli, prstići. Strahinja, Vujčić, palpom se skrajbom, ej. Oje, bolje bez repići. Ja, bolje bez ovih repići. Aj reda je Tony JT. Sorry man, I can't do that, because I'm live streaming right now i ne znam... Ma beži ga bre, tamo bre, mi smo ovdje, znači. Tako je. Bravo, reći se si znači, a nisi bravo, bravo, šta je. Pirates, hvala na subscribe-u, Veljo JT. E, uzet ću njega. Joj, brate, žensko omegu, imam, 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 gledajte, imam još. Izvuka si ciglu! Iz temelja ljubavi naše, tan tan drše, tan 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 drži, ili nešto valjda ide, armaturu kidaš iz temelja zređen. Čuti, niko, ma čuti bre, kvariš mi sing. Niko tako draga, voleti te, ne, će, uje, ovo, sinu leči, sinu leči. Sin uleči me, svaka čas, odmah sam vidio da ste naši, upadajte. Jesi ružan, maj. Jesi ružan, ovo je neki Spider Knight-ovi. A nemoj, dajci, to će bude removano, ovo će da pleši svaki dan. Lajk ako vam krvare uši, bravo. Iskrvari ljudima uši. Resko, hvala na subscribe-u, Darkwin, Davide, hvala puno na subscribe-u, lajkujte, lajkujte, subscribe-ujte se, brać. Nemoj, meni je danas triput, nemoj, nemoj, miran budi, to je SBB, brat. Jao, diss track, brate, diss track. U, sutra, SBB je njesra. U, novi sabaler ti imam, braću, tako da se subscribe-ujte obavezno. Let's go, man, let's go, damn, man, Bazy 10, hvala puno na subscribe-u. Brat peva, jednom sad misli da zna peva, bravo, bravo, i sam znaš da znam da spevam, i znaš da ne znam, i šta si rekao sam. Uh, lucam, uvidio je što mu svetli ovo. Ajmo sad da vinemo, guše, jesi spreman? Ja sam da idemo kući ili Black Tops, i FPS mi je 50-60. Bravo, FPS mi 300.000 i sam znaš da imam 144 lokano i da mi nikad nije pao. Ali dobro, stavio sam ga na 10-80, 7000 bitrate sam. U, beži lik, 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 lik! Crna glava. Pump, pump, vati pump za noge. Ne, udaraj ovo, udaraj smo tiki sa prutovi. Isi živ? Jeste, jeste. Jel ti Juri? Niko. Dobro je. Jeste, znam. Fino je. Lajkujte livestream. Koliko kopira Šanka, večera spada sniper lagano. Koliko si ga tu iskopirao, brate, tu si, brate, zezno sve ljude na svetu. To je to, novi sabo alertovi ljudi, subscribeujte se, uskoro stiži novi stream, overlay, zimska malo verzija, jedini ja kasnim u svemu tako puno, ali šta da se radi, mora i to neko, jel tako? Čekaj shop, drugi čekamo shopa, tek smo krenuli, bre. I bolt sam naš. Jeste refreshli livestream, jesmo se vratili ljudi, jesmo se unormarili. Unormar... Bravo, i sam znaš da ne znaš da pričaš, svi guhi ne znaš da pričaš u chatu. Unormarili, unormarilos. Undar čmarili, bravo, raj. Svako jednom babo, brate, nisam mogli izgovoriti. Čekajte, uli klik klik snajpat ću ga, čekaj, čekaj, čekaj. U tada ostalo tako, brate. Bravo, tad, nisam lepo namestio sub alert, sad će neko da mu ubije zbog ovog sub alert. Čekaj, jednog lika, jednog lika. Jednog ušili. Ali sam se, tu sam se i omašio. Evo, Juri mog, dođi. Bro, ti dođi, a ti na trećem delu. Evo ga, imam čest, otvorim čest i dođi. Puca me lik. Evo da mi mres. Knock on, one pump on. Bro. Trstan. Ja da sam ga ubio, ubi me, uskoro. Imam 3 medkit. Dođi vam. Čekaj, moram da li sabla nešto. Fast man, fast. They're gonna kill us. I'm coming. Evo ga, vidim ga, vidio me. Vidimo se. Čekaj, noga gore, pleb. Kako je falilo. Gore u ovom porta fort, imaš neki heal. To bata. Hoćeš hunting možda, ili bolt, šta biraj. Imam dva, daj bilo šta. Evo ti. Mečići, evo ti mečići i to isto. Je, to. Jaaa, hit! Jeste, tu su. Čekaj samo na nas da dođemo da ih ubijemo, može? Će ih polomimo bebegi, će izudaram u glavu smatiku neku uzem tu i izudaram ga. Noge im polomimo pa ima. Joj, sam znaš da li can health, juri ga, samo tike i sudrike. I desno i surdulice. Šta? Šta? Zašto sam morio?
Evo i gore oni poklončići neki. Poklončići i zvoneca. Uj, joj, bacio sam ovo, šta ovo radi, šta ovo? Ovo svira neku muziku. Ruši svu granju, brat, prvi granju. Uuu, ne, to mi se ne sviđa. Nećemo da se... Baci tu, baci tu unutra, brat, uništi celu gajbu. Bro, uništi celu gajbu pa reću da živim na podu, bro. Pravi žurk, e. Evo ga balon. Za malo? To je drugi grad, brat. Njemu nije znaš. Hit on. Njemu nije jasno sa... neko me pucao, u 30 LT bombe smrdi i to tako dalje. I knockan! Bra. Teammate, drugi, na meni, brzo kuće! Na meni! Ne. Jaoj. Smrdiš na... Metnem ga na drž pod metla. Lajkajte live stream. Kako smrdi na govno, brate. Au, na govanci. Jel ostiš? Au, buraz. Au, ja mislim da će tvoj pasulj od preključa, ali... Pa da, brate. Malo sam pustio, ali da. Kakav moj skrek, si vidio. Duos, Pirates, Twitcha, Dinko, Vukašin, Šime. Jebač, 1-2-3, Beži, Strahinja, Fuksi. Abudala, hvala pro skrek. Da mi dobro, može? I zna Badaba da ih u glavu i pobedi game. A, kao bi imao neki launchpad, brate. Kako je bila launchpadovi čutiti u igri? Dobar se živi. Ha? Dosta što se živi, brate. Da li me lik ubio, kakav klošar, brate, mrtvi. Ne, ovaj moj account je proklet, brate. Ja ne mogu shield da nađem. Ceo g, brate. Bra, uđe u trap neki. Da, ne znam se, ali... Mislim da su unutra, iskreno to. Ja sam znao. Unutra lik! Ja unutra, bre. U kući! Dole! I gore i dole! I jaoj, pa ti si ga najbo. Silovanije, 21. veka. U, to u glavu. Bra, u glavu pogodio ga u nogu. Pogodio ga nožni palac, bukvalno. Ti si dead, prijatelji moji. Šta sam, brati? Išto dole idem pola me noge. Što mu ovo ne heala, brati, jako slabo. Bro, kad se nisi ni stao tu budalo. O, avion, a? Milioni, sve sam ja, sve sam to prošao. Nemoj da si lupi. A nema nikog unutra. On iskoče. Bole njega, vuc. Ispod tebe likovi, buraz. Ti puni shielda, brati. Čuš, ispod tebe likovi. Dole, jer si ti rekao pecati. Uteće da te nabode lik snajperom i dok ovo... Lik imao snajper, molim. Ni on nema shielda. Ma ko ima shield u ovoj igri? Au, evo ga. Brate, full su. Tu si ga izjebio. Uh, ne, unlucky. Shield, i svi imaju Black Knight shield. Ne mogu da veram, brate. Ni to ne mogu da veram. Etniks, jel ovo pravi Etniks, brate? Ma ne znam ni ko je to. Neki pleb 100%. Fanatiko, brate. Ma kakav fanatik, mi smo plebovi ovdje, brbeći. Mani me ih. Mani te klubiće. Kakvi noboj, brate, svi shielda imaju ja ceo game sa 100 healta, 75 healta. Puh, bre, igrice. Tako je, bre, recio da je gej. Igra gej. Tako, gej si igrice. Plju igru, a da nema igre, jeli bi sad pesak još. Bravo. Tu sam se zajmo već što sam rekao, to bravo. Lajkajte live stream, subscribe-ujte se na kanal, ljudi. Uvijek kako neko priča iza mene, bre. Viš što je lepo kad neko priča iza mene, ne moram je uvijek sve za sebe. Bravo. Da ti pričam, brate. Bravo, došao priča za sam za sebe. Uuu, naš koju kombinaciju imam? Malo ti, male. Pa, malo ja, malo ti. Mešaj ruke, mešaj noge. Uuu, mora pusti mi u pesmu, ljudi. Veliki pozdrav za 1300 ljudi u 12.15 bez notifikacije. I 1100 ovde, to je... Bravo, ko je, bravo, lik učio matematiku, čekaj. Mešaj ruke, mešaj noge, 4x2, reci da. Pravi etnik. Čuti. Oh my god, ja njih polomio, bro. Čuti, samo slušaj ovaj pesmu. Just the sex. Sluša. Ajmo! Noćna žurka! Guhi i Rajke! Begaki! Stanko, reci da, 2011. Ti sa njim. Bi da promeni. Pravi etnik si bio, a? Nice. Pa polomio sam... Guša, meni je žurka! Guša, meni je žurka u kući. Aha, idemo. Žurka, lude žurke. Daj, kako se puštaju ove modovi ovi? Šta? Čekaj, modovi ovi za ovo.
Andrija Milenković, Milan Mitrović, Dark Queen, Rajketov pas koji spava, ali Rajke nema psa, hvala po... Skaču u pledat! Moraš da više u žurku, uđe mi na stream, molim te, buraz! Leko za Boogie Bomb baci ispod tebe. Ova pesma me vozi jako. Lik je sletao. Ajmo tamo na one skroz kuće desne. Gotovo brate. Ja vidim svaki game s ovime. Ništa ne čujem, ali sve je super. To je to, znaš što je taktikal. Lagano. Ima med. I kaže. Da, a reci da... Ajde, dosta više ovoga. Zajedno sam se. Treba med, brad. Dosta. Koliko me vozi pesma. Jao, avioni! Samo mi to fali. Gasi. Seća pevati, koliko dobra pesma. Reci da. Stanko, slušajte ljudi. Zove se pesma Stanko, reci da, reci da. Valjda tako. Ja sam ovu pesmu... U mene njih 16. Brate, stiži na med. Dođi vamo, dođi vamo. Ajde, dođi ka meni, beg. Ajde, pobegni samo. Probat ću. Evo, dajem sve od sebe. Nije dosta, begi. Sine. Ovoga sam gajem. Ulik iza mene, neš koliko ljudi iza mene! Da, idem bež. Brate, ja bežim, neš koliko... Ovo vati šturo, brate. Ima ih ovde, pored mene, dvojica u kući. Ja te, I dalje nemam shielda. Znaš, jedan slurp, maturi za dva gejma. Ispeglali su se, trsto ga li? Pred vratima! Žurka traje satima! Tima! Po noć prošla je! Kako je to jaka pesma, vrat? Au, nemoj to, to sam slušao skoro. Ulik je lendo na bombe. Znaš sam shield nam. Or sam ga nabao u glavu! Or sam ga nabao kalašom u glavu! Or sam ga nabao! Aldin, moj brat Aldin, ovo je moj stream sniper, on je najveća legenda. Bacite jedno srculence za Aldina u chat. Pa nekaj nas pro mene, jedan lov brat, jako, jedan hit. Saj, bacio sam ovo, nisam trebao. Smrdljive bombe bacam. Ne, gde su bombe? Stižem guše! Guše, smrdeće ti do guše, do duše. Jel smrdi? A ti svako smrdiš. Bravo, vređi sada smrdim, a znaš da mi rišim na Versace RS. Distrack, 25. Bravo, 25. treti 25 dana, do tada ću napraviti distrack, da uzem milion suba ko neki youtuber i da završim priču. Bravo, bravo. Imaš grappler onda. Daj, znaš koji lutujem, slušaj ovako. I heavy shotgun, AK, legendary deagle i još grappler da mi daš, pa to je to. Zato sam... Stepix je donirao 5 euro, kaže ćeš praviti skup u Zreninu. Lik, alo! Lik! Da. Bog te, lik! Šta pričaš ti? U šta pričam lik na meni? Pusti lud! Radi on tu gore, le. Šta? Koji restart je u pitanju? Evo ti mini. Ej, neko me raido valjda. Skliš ti dole, da nije možda Tony. Ma koji bre Tony, neki Mungus jak, to je onda imperator i ovi, hvala puno. Lajkajte livestream ljudi, subscribeujte se na kanal. Hashtag veća faučetu, 1400 ljudi brate, ono hvala puno što gledate Begi, ne znam nikog guha gleda, ali veliki pozdrav sve vas, dobrodošli na livestream, ja sam Rajke. A gdje je meni ta donacija bre, bacajte mi te pare sine da se punim s cashom, bravo traži donacije, bravo. Igaš to prosi, bravo. Prosi je došao kod mene, kod njega na skup i donirali mu ljudi prave pare, bravo. Isprosio tamo. Kukar meni jedan tačko na Gamesko ono brati, dođe i vadi 1000 dinara. To je to meni neki lik da mi da pare. Mama bi uzela karticu, ali ja moram, kako aj beži mater. Beži mi daj. Da, jedem sa devojkom bukvalno ono, mislim, bivšom. I neki lik hoće mi da pare, koji kurac, uj, koji fakače. Klinac. Ne znam šta se dešava, buraz, ono,
Ovo, SMG ili dig. E ljudi, meni se sviđa ovaj novi alert. Muđa raid, bravo, muđa raida, muđa na raida. Sad svi pišite plebex raid, bravo, bravo. Marko, Maričić, Aleksa Borić. Muđati u gejmu, muđati u gejmu. I ja sam prostarno bio u gejmu, bravo. Bravo, bravo, i sam znaš da ga ubio, bravo, bravo. Marko Maričić, Aleksa Borić, čekaj. Šmajšer, Marko, Ivki, Antonio Mrki, Aldon Graba, Tvib, Jr, Zula, Crni Sin, Bojan, hvala na subscribe. Pravit ću skup u Zreninu i sljedeći put kad dođem u Zrenin napravit ću eto neki mini. A nemoj skup bre bre, Begi, nego dođe na neke festivale ko čovjek bre, dođeš bre, Begi bre, dođeš u lepu backstage. I ko čovjek sedneš i kažeš, ušto je lepo ovde brate, ne samo da te gaza tamo bre. Iznemijem arenu, bože. Bravo, iznemijem arenu za 20 ljudi, bravo, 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 20 ljudi, dođe ono, profit, ulože milijon euro. Zavisno. Sam mislim, bravo. Kija Kockar, ljudi, jeste čuli ono, Kija Kockar, tela da, Kija Kockar pravi koncert, od kao nešto je bilo otkazan, slušaj, priča mi druga, znači nisam lepo gledati. A, prodala 20 karata. 20 karata rima prodala, kaže, pravi koncert, 20 karata, otkaz zbog nekih... Balan. Gotov, blamage i to teški, brate. Zamisli, matri, organizuješ tako, brate, koncert i sve kao prodaje karata ovo, oni prodaš 20 karata. A ne, brate, nemoj, to je glupo, brate. Elik, begi, begi, begi. Reci da, reci da, lajkujte livestream sad. Meša je... Kažeš ne, misliš da, lajkuj stream odma. O, o, o. O, sad, mi je trebalo neki vidjeti. Ljudi, na 3-4 sat, kad Gug se razdere lepo, hoću da svaki čovjek koji nije lajko livestream lajkuje ga, okej? Ajde sad, 3... Ne moraš... Ne, reci 3-4 sat i onda mu... Ubi sve što... Aj sad opet, ajde sad ga razdramo još jedno. Evo ispred mene lik levo, brat. Evo ga likovi ispred nas, begi. Tebi prete, brat. Koja glava je u pitanju? Dandara. Uzi, baca meko bang, ne dinamit! Sam znaš da ne moramo da znamo da gradimo. Da sam ja pao, buraz moj. Click love. Napao sam ga! Mrtav. Na šok sam ga iznabada u glavu. Lajkajte livestream, brzo do 1k lajko, brzo! E, stvar ljudi, aj grmite po tom lajku, imamo do 2k. Bravo, 2k i 1k, bravo. Ja znam koliko je najglav. Lajkajte livestream, znači 3! 4 sat, bomu ću taj live da grmi. Kaže, pobio pod, filter, šta? Bravo, pobio pod. Kako znaš da je fake, kaže CT, šta bre, šta vi pričate? Bravo, nis pričao sami sa sobom. Filter savage ti u game ovo, jeste sigurno, evo. Ne znam ni ko je to, ni šta će mi to, ali ubit ćemo. Neki batic igra solo squadove ko neće. Ma, kakve solo squadove, mi igramo solo dobro. O da, bravo. Bravo, slučajno sam uti. Milan Mitrović, hvala puno na subscribe, bravo, Alex. Rajk je to pas koji spava, ali Rajk je nema psa, bravo, hvala na subscribe. Ej, meni isto, brat. Rajk je postojamo i nam baca ga po snegu, bravo, koliko ovo glupo zvučilo. Što to skorimo je? Ajmo ljudi, pali nam još 200 lajkova da dođemo do 2000. Još 100, brzo, ajde! Još 100, brzo, brzo, kupljeno ili neće biti kupljeno, brzo, 100, 100, 100, još. Ej, jabuk je ovdje, još jabuk je ovdje. Imam big shield ovdje, pijem ga, begi. Dobro, dobro. Reci da, reci da. Ma nemoj da mi mrdaš, ja. A noćas, daleko si, daleko si. Joj sine, kad sam pevao, ložio se sine, begi dvilječe. Ima dale. Sad kad odem lepo sa nekom ribicom, pa ja govorim to, pevam joj ovako, pevam s njom. Bravo, ne tmari se da imam vođu. Imam disco ovaj. Ajde bro, meći ga tamo, će nas poubivaju ovi ovdje. E, ljudi su se iznadriftali, ja čekaj vidjet će nas. Neki baš vozio pesma, reci da pa te ne vozi bih. To me vozilo kao klinca, slušao sam je 2012. Begi za novu godinu. Daniela Šerkez, hvala ti puno na subscribe-u, Daniela. Bereto, hvala na subscribe-u. Daniela, saboj se meni ako si punoletno, bravo, aj muvaj ribe. Sad ti nisi ribe. Uskoro, uskoro muvaj moj ribe, bravo, fanove. Ženski fanove, bravo, bravo. Koje su inostranstvo? Nuni, brat. Bravo, Nuni sa čmari. Nuni sa čmari, bravo, i sam zra se Nuni čmari. Ej, ljudi, jeste vi zvali da igramo duo Guh i ja, bravo, bravo. OG. Bravo, OG squad. Squad da igramo duo, bravo. Bravo, sam sebe zajebi, Rajke, bravo, i sam znaš. Prgi, hvala puno na subscribe-u. Nikolis 98, Kižica 45, hvala puno na subscribe-u, begi. Uzmaš neke sabove i staviš ih. Uzmaš neke bandaže i nađeš ih, ali ih ima. Peglaju se, pegla! Doći vamo. Dobro, pegla. Pa, pegla posle nove, posle reprize uvijek.
A može, u, evo ih ovdje, evo ih ovdje. Doći, čekaj. A, ja, ajmo da lebdim tako. Pogođen. Odleđen. Jedan je malo ozle, u, evo ga jedan ovdje. U, lejzera me, stao sam mu baš lepo da me ubije. Tu sam ga malo zeznu, ja se shieldam, begi moj. Up, imamo i sledeće ljude. O, avionček, bre. A bazooka, jesi mi to uradio. Levo je. Živio sam, sledeće lik šta? Lik me kecala, tako šupak. Da će brat da ga reši. Da se rodim. Ma reši glupana mrtvog! Mrš kući peder u jedan. Reši ge, jesi dobar? Kod mene ovaj magarac, ne znam i on gdje trče. U, deo ga, čekaj, na mene će da biju neki. Da rubacim trap ako se neko zaletiš, jel da mu se begi? Čekaj. Ja ne mogu ovdje pogodim, brate. Gdje bate? Ja imam po 20 kad ga pogodim. Tamo onda mu stilan kill ništa. Nije ovo ništa nisi čuo, trebaju neki medovi, a? Nemamo ni to. Ima, ima. U, bole te buc. Ali mogu bi da nosim neke medovi. Ko? Prime glavu, telo, telo. Beli si jedan lik, brate, dva hita i mrtve. Čekaj bre, ne mogu da skočimo i... Uh! Uuu, on me naboli u glavu! Reši ga, reši ga, reši ga, reši će me! O bravo, Rajke, beži ti dole. Uh, pobjegao sam, siš sam ja dole. Ubio sam ga s trapom. U, dođi dole brzo, kolega! U, pročito sam... Kolega, nokat sam, kolega! Aj, kolegino, lov sam. Ma brzo. Ne me dinar, gubim po dva, brat. Koliko imaš? Moraš da, ajde, medaj se pa da me dižeš. Moram ovdje, brat. A u, ne znam da ćeš stići. Ne znam. Mislim da, ne znam. Oćeš, stižeš. Brzo, brzo. Ajde, gubim po... Please, molim ti, grice. Neću, gubim dva. Čekaj. Ne, nema šanse. Nema kakve šanse. A, second run. Uzmi mini, uzmi mini. Koja govna, brat. Hashtag shitgame, like it a live stream. A, brate. Lik naleteo na bome u glavu. Koliko je jadno, stavljeno sebi čladno. GG and like is David. Yeah, GG biggie. Rajke pogačice, bravo. Čuo sam pušnju negde ovdje, ali ne znam. Da, levo je. Unlucky Bucky, hashtag unlucky Bucky, hashtag unlucky Bucky u chatu svi, hashtag unlucky Bucky. Vamax, Vamax, hvala puno na subscribe-u, Struje 1998 Fortnite, hvala na subscribe-u, Nikolic 98, hvala na subscribe-u također, šta osvi neke 98 mošnjaci. Bravo, i sam znaš da ne znaš što si rekao. Bravo. Kižica 45, Nikolic 98, šta je ovo brate? Hvala na subscribe-u, bukvalno ono, sve neke ozbiljne, neka ozbiljna ekipa večeras. Urate ti bazuke iznad glave ako nisi zvane. U brate, ovi su ozbiljni neki. Ovo su neki ozbiljni begi. Lajkajte live stream, još 10 lajk od 1k je brzo. Nova pesma kida. Hvala ba to što misliš tako. Mislim ono, misli 23.000 ljudi već tako, ali bravo, bravo. Ajem, tamo se kampuju. Ništa, ja ću novu barku da uletim. Nice. Brate, 1500 ljudi bez notifikacije, vidiš ti koliko je to jako, brate. A ću ja sad umrem. Bravo, čmari se da umreš. Braćo, mi smo uvijek 33. u trendu, ono ne ide ni dole ni gore, bukvalno, ono 30. begi samo tako. 150 samo pregled, 24.000 lajkova, bravo, dobra pesma, begi. Viš ti idem da se ubijem, brate, ne mogu, gledaj ovo. Sjećam se, ba ne, boraz. Vidi. Je li imaš grep? E, imaš još. Ne. Bra, slomi noge. A, ovo lijep te izvalio. Mrtav se. A nemoj da umreš, begi. Taman sam ti skerio. Bra. Oće mi dubljen. Važi. Ovo će mi pomoći, ovo će mi pomoći. Ha, važi. Bra, ide i raketa u tebe, koje pare? Ajmo ovaj neki pro na Balkanu, čuj. Ovo je smarači, bra. A dvojica se. U, tu se ga umro. Dobio je laser bar. Aj, hile se brzo dok se oni pegle. Čekaj, donacija. Josip s donacijom kaže, sam znaš da je Gug bolji. Sam znaš da smo najjači na svetu. Meni je stigla notifikacija i jeste preključi. U, sad moraš da ga nabodeš jako glavo. Da, vrati, moraš se naći. Shield, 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 begi. Kako smaraju, vrati, da. Hvala Josipe na donaciji.
Ja sam odavno prestao gledam realno ko je bolji, nebitno mi igram više igru za for fun, jer brate, prestalo je ovo, nema više ni igra koja treba da bude igra za ono... Competitive, ne može više da bude, to je to. DE SI IVANE MOJI BRAT IVAN! Najče imao od nas neko, bravo ću moraju. Alo, smaraju, napokon neko da ih je opucao, brate. Ja ću mi hvati puno da najce. Ne, neće... Bravo. Pa spasio tu malo lijek. Čekaj, begi malo i dole stajem. Ljudi, jel dobar ovaj novi overlay za sub, tače? Rajke. Moraš da ga pumpuš. Plebe, vidiš plebe, shielda se. U, imaš li koje sleđa, mislim. Jesi ti to njega trsto? Da. Koji ti doktor, bura, za taj trst? Ti joj rekao treba da ubije njega. A ovaj dečko trepuje samog sebe. Šta, ubrzo u rift. Ma kak. A njega će da ubiju. A nema materijal, nema ništa. Janka lajko, hvala. Ne, 9 killova luz. Antonio Grabovac, hvala puno samo super pleb, Miki YouTube, Vex, hvala puno subscribe. Lajkajte live stream ako još niste ljudi, subscribeujte se na kanal, bre, da postanete član Sanjske armije. Ovo će da razumiju samo stariji od 5 godina, bravo, bravo, bravo. Ovaj live stream će da razumiju samo stariji od 5 godina, bravo. Slabo se, čuješ Dunim mikrofon, Dunem ti mami u pičku više s tom forum jebate, koji kurac. Ovo, brat. Bukvalno. Hvala puno subscribe u Fortnite Guy, dobrodošao. Mogu bi jedan bandaž da cepnem. Stanem ovdje ko... Mr. Savage u gemu, jeba vas Mr. Savage više, ko je taj lik, šta radi ono, šta sam... Daj da ga ukutaka da vidim da li on zaslužen da budem u ovom chatu ili da pobanujem ceo chat sa Savage i više i jaoj. To je sutra reakcija na najboljeg Fortnite igrača. Bravo, Mr. Savage, a praktično ga prozivao, bravo, bravo, content mi treba. Murajki u gejmu, mora se već nešto za jest, bravo, bravo, bravo. Pogledaj kako se šunjem. Lik sa 2000 vinova, bravo, ja guh imamo 12000 vinova, on 2000, bravo, nek se ne bruka lik, nek izađi iz gejma samo. Ja ću iz mrtvih da ga trepujem, iz spectator, evo ga lik ispred, to je taj mora se već, aj trepuj ga. To je taj mora se već. Bravo, lik. Kada imam snajpera bi ga lik dobio u glavu, e. Pa vidi ga pleb. Da imaš škala. A ima PS4 igrač, samo će stisne oni desni klik fazoni da me nabode u glavu. Ono, BAM! Samo će me zalepi, brad. Ej, ma se izgledaj ga, glej ga, glej ga, glej ga! To muđa, to muđa, to muđa, bravo, ubio muđu, bravo, ubi muđu. Ne, bro, shield, vamo. Šta ovo na sceni? Ubre! Josip! Sa još jednom donacijom. Kaže, jajce, gde si jajce, begi? Fatim na još jednom donaciji, ljubite, brat. Fatim na 2 dolara. Begi, neke trepove da imaš bombe, ubaciš im bombe u jajce i to je to. A ubio si muđu opet, brate, trebao sam ja da ga ubijem. Bravo, muđa, dođe na livestream, drama sutra. E, nemoj, pazi, nemoj da upadneš dole, trepi dole. A kad se te lik? A, tu je trep, Begi. Tu ću ja konektujem. A, u tu si ga zezno. Oni su, ne, to ne varje. Kako smaraju, boss. Maki, Maki, hvala na subscribe-u, Josip, hvala puno na donaciji. O, neki scrimovi je nešto, a? Bro, neki scrimovi uzmeš ih i nabiješ ih u dupe i vrtiš ih, bravo, bravo. Evo neki ispredi. Glavno je tamo, pogledaj. Vidi budale. Tu si imaju poziciju, vrti se smaraju na strojici. Gle, kako, gle, gle, vrati, još imaju one bombe. Aaaa, buras, nemoj to raditi. Fuck. Lik je za tebe bilo. Au, brate, koji smarač. To onaj sa rifta. Ubi njega i pobedio si game. Ali bukvalno.
Evo bili su ga. Bubuljika neka, bubuljica. Mrsavač bubuljica. Au. A ne možeš to, brate. Ovo je jako teško. Nemaš ni shield, beg, jedan hit. Nemoj, jedan hit. Shieldi se, beg, imaš vremena za shield. Neka. Samo da ovaj umre. Bravo. Kac. Sad baci shield, veruj mi. Ti si doktor. Gde bre? Gde ste bre pošli scream playeri na guša Sajana bre 12 kilova vin? Eee, 16 kilova vina. Skrabite se na naše kanale da postavite članovi Sajanaca i Playbacksa i uživajte u live streamovima, šta da vam kažem ljudi, zveknite te subscribe-ove da izgrme. 16 kill game, bravo. Ovo nije zaslužilo, ja ne znam šta je. Fuh, kakav game, brat. Bro, Alex učmario, pobedio ove neke plebove. Oooo, buraz. Evo, otkučio sam je! Evo, otkučio sam je! Ivano Mihaljević, hvala puno. Majmune! Fortnite guy, također, a? Majmunice! Otključio si mačko. Nice. Mačko, ja bi tebe čačko. Bravo, i sam znaš da bi čačno. Nečim da bi. Uf, kakav game, brat. A smo se učmarili, ili tako? Bravo. Ognjen Vučitić, hvala puno subscribe-u. Borice, hvala puno subscribe-u također. Ajmo, lajkajte live stream. Snežana je izdominirala, bre. Ko je Snežana? Ovo je skin, brate. Snežan. Pozdrav, Snežan. Uvidiš, to je dobra kombinacija. O sad me ribe vole, a ne znaju da varam, pijam, konzumiram droge. Što me gledaš kako, brate? Stefke kaže, koji si ti doktor, hvala puno, Stefke. Bravo, Baki, stano sako ti dali. Baš sam lepo odigrao. Djuka, Instinct, Mr. Toddy, Angry Team, dobro, 16 kilova smo odradili, dobar, bato. Da. 2000 ljudi gleda live, hvala puno, braću, lajkujte live stream. Ognjen Vučetić, Boris Vince, Zlabo Army, Zlabo, Gazelj Buraz, Robert Kraljević, Milan Sikimić, hvala puno subscribe-u. Tako da pozdravim ja malo moje braću, Djuka, Instinct, također, Mr. Toddy, hvala begi na subscribe-u, evo neki maki, Matej, Josip, hvala na dranci, bato. A sad me ribe vole, a ne zdaju da varam, bijem, konzumiram droge. Robert Kraljević, Milan Šikimić, ja prošlo sam svi, šta šit. King Fortis Gamer, Amel Rizvić, hvala puno subscribe. Što dobro izgleda ovo. Da, prebrutalna skin, brad. Meni ta crna bolja, čak najbolja, brad. Da. Crvena i crna, brad. Kad mi bude na maks, kad mi bude na maks. Ima li koliko vas... Preko 1500, ne znam tačno, brad. Ja oko 755.000. Gde ćemo? Da ga mećemo, gde ćemo, aj sad sva. Ajde. Neki editor rove. E, sam prešao 160k na glavnom kanalu. Neko je napisao 160k. Rajke Pogačica. Doktor Filip, hvala na subscribe-u. Filip Prpić, hvala na subscribe-u također, dobrodošli. Ljudi, ja mislim da bi sad već bio na 200.000 da sam mogu da streamam ova dva mjeseca na main kanalu. Jer sezona, pesma, sve to, hype, ludilo, svaki dan, svakodnevni streamu. Ja sam uspio da izvučem oko 5 soma suba bez streamova. To je nevjerovatno, braću. Daki, Daking, Filip... Begi! Alo! Još 21 dan ne mogu da streamam na onom kanalu, znači još 21 dan se čeka. Rajke se vraća na scenu u trenu. Uvijek na vrhu i uvijek na trenu. What the fuck? Pucam lika USP-om BFF. Idem sljedeće godine na BTF. Mislim već ove, lik se ne zna gdje se nalazi, ali ima i 1000 arka. Ajde po shotgun ovaj. Moram da ih uzubijem. Tamo da kažem da je bilo lijeko nokrom lika bombom i nokrom ga bombom. Čekaj. Jedan je nokovan, oni polovljeni. E, ja sam lovo bato. Jako. Screw it, man. Dolazi vamo. Fast. Čekaj, ovdje mi je jedan lik. Vidim ga. A moraš mi helpeš. Ovdje su mu nokor tak. Ajde, reši ga, mnogo mi treba help. Ubio, upao jedan. Bra. Imaš ovdje healing, brate, medkit ispod. Da. Rajke Virginia, bravo, i sam znaš da nisam Virginia. Šalim se, ja sam nevi. Super, demo je taktika u materi. Nevin ko moja baba, bravo.
Bottle Hulk, mister gospoda. Gospodin, hvala puno na subscribe. Ducky Ducking, hvala na subscribe. Ubio si mog druga, ne vjerujem. Rip. Bravo, pozdrav i druga, recimo da je loš. Reši! Šetka, crazy boy, hvala puno na subscribe. Jaki, hvala puno. Dakle, reći kući lik. Da, znam, tu sam toga jurio i ubio sam dvojicu. Ostavit ću rift na vrhu ove gajbe, bro. Pa nek imamo kad za kasnije. Da. Se vratim. Da ima se možac. Čivarim ovo. Pa ti ga već vjeriš. Jel' unutra, a? Ne znam, begi, pobjegao u srsu. Otišao, vjerojatno. Evo ih ispred nas, da, peglaju se. BCF, nekad smo bili BCF. Ovo ima snipe, ovo ima onu... Vidi ga, ovo je Denso budala. Oj, vozi ona kolica, neka bubuljica, bre, šta si? Avion leđa, brate, avion leđa. Uh, ne! U ko me ubio? Diži! Diži! Snipe, ume, kancer. Ne, no skopot. Aaaa, brat! No skopot, je ladno. Avion te ubio, glupavi. Jao, metnem ga na avion. Aaaa, buras. Dobro, nije bilo loše. 48k, idemo bre, idemo na tih 50k više da stignemo ljudi, a nije, evo fali još 2 do 48k, nemojte me trolati bre, sunce, E, meri još 3k do 40, tu smo neći. Šta je, brate, hvala vam puno ljudi, stvarno na 48k, idemo na tih 50k, i ovdje izbacimo neki specijal nešto. Bro, izbaci pesmu. Nije svako rajk Eminem, bravo. Ajde, gdje ćemo da ga mećemo? Kuhje, stavi sub count negdje tu kod facecam-a, maš kako? Ja sam stavio sub count, stavio sam sub count. Možda ga vratimo, možda vratimo i ti sub count. Jebote ljudi, ja imam 160.000 na glavnom kanalu, ovdje 40, malo nevjerovatno. Hvala vam. Hvala vam što gledate, danas kad sam upalio onaj live, malo sam bio smoren, zato što sam, nemam pojma, jako sam bolestan, ljudi, imam još uvijek temperaturu i to, mislim, nije da imam baš temperaturu, ali ono, malaksao sam, sve me boli i to. Ali eto, još sam up for streams, you know man, I love streaming man, I feel bad when I don't stream man, you know, I feel like I didn't do that shit, you know man, you know what I'm saying dude, you know what I'm saying. Bro, ukupno imaš 200k. What the freak, bro, Englezi, neki hate svi Srbi i Balkanci, bro, Srbi ste Balkanci, bro. Po Englezijos. Bro, vređaj Balkanci, bro, prodaj se. Englezijanizam, bro. Bro, Englezijanizam, bro. Bro. Ma lak sam bio na kurvama sinoć, bravo bro, čuti, stresao sam sve i sebe za 3 mjeseca, bravo bro! Priznaj fanu! Kada stream do shopa, brad? Što samo do shopa? Pa do shopa će streamo biti dosta. I onda ne, hoćeš da igraš onda, hoćeš, pa si igraš još. Ma kakvi brad, idem da spavam, sutra onda ustajem opet. Aj, pleasant. E, naredi mi miš, what? Bro, rip miš. A, evo ga radi, ništa. Jebem li ti miša? Kaže, cringe, Rajki. Au, šta ti rekao? Bro, cringe-a gledam svaki dan. Di su ga, buras. Au, di si rekao, 18.5, bravo. E, zapravo. Ako bude malo bitno. Subscribe-te se, braćo, ako niste. 1, 2, 3, 4, 5 timova, bro, tim. Sve sam razumio. Evo ti lik, uleću gajbu. Nek uleći. Ja sam uletao. Juri me. Ajte, Juri, nema čemu. I sam znaš da mi Juri. I sam znaš da mi treba pomoć, da nemam weapon. I sam znaš diza. Ja ih htjeli kubi ga pikak sam bukvalno. Aj, sam znaš da je drugi lik tamo. Bežimo. Import trip. A, bravo, leđemo ga. Seri? Pesmak ide, hvala. Kako si mi lijep tako, crven. Voliš kad sam crven. Možemo se riftamo, bežimo, možemo i da se bijemo. Ma, riftat ćemo se, mislim. Što bi se rifteri, bre, samo da ne kažem sad ko beži. Čekaj. Ne, posle kad umraš da mi vrištiš. Neće. U avioni beži. Avion, beži. 2, 3 aviona. Jo, cepaj, cepaj. Rift, Raki. Rift, pa ne. Dođi kod mene. Beži od mene, bura. Rifte. Joj. Ipak rifte, ipak. Uleći avion. Kradim avion. Aj probam. Pa evo. 3 aviona, buras. What the f? Nekad smo bili, da. Ne! Omašio sam! Pakača, ja si jebo. Ne vezi. Naš sam shield, iskupi DR. Ne! Ne, lika men!
ima shielda, kak. Ko je ovo kurac, streamer neki? Svi imaju shielda, brad. Svi imaju... Competitive Fortnite, idemo competitive Fortnite. Bravo, avioni. Došao drugi svjetski rat. Zaješ još avioni. Ne znam da se imati. Ubijete li avionom. Ubijete li avionom. Ubijete li avionom. Gazio me li dati. Nek tu ugazio. Ali tu te rešio, Begi. Balkanska jajica. Jao, jao. Joj, što nešto jajca bole od ovoga. Strašno, brate. What the fuck? Znači, on možeš da nabiješ onaj turret, brate. Onda ovaj tvoj timica turretom, a ti... Drrrr, pa sine, to je smrt, ne možeš da si igra ovaj igra. Nemam čudelo, nemam čudelo. Sljedeća se zvona tankovi. Evo ćemo unvolted, mogli smo unvolted. Zmajevi, ma kaki. Normala. Uza 12 minuta shop. Ali ne vjerujem da će se menja ova leva strana, brate. Če da im šta je leva strana? Ma menja se, sve se menja, brate. Pa ovo su stari skinu, stari skinu, bre. Ma šta jedan dan, bre, rotacija. Uzmeš Begi neke rotacije i rotejšeš ih oko bulje, bravo. Tako je. Bravo, vređi bulju, bravo, subscribe-ujte se. Karaburma Gaming, Andrija, Šimke, Andrija, Daniel, Marko, Plebex, Benex, hvala na subscribe-u. U sezoni 10 februarski brodovi. Pa ono. Vidiš što je dobro, vidiš što je dobro ova kombinacija, dođi vamo. Begung je ovo. A, dobra je, brat. Sjećam se kad sam, slušaj, znaš da sam, slušaj. Znam. Znaš da sam, čim sam kupio ovaj skin, dva dana kasnije sam kupio monitor i nešto ako mi je izgledalo tiko mnogo više, brat, i velika bulja. A, da. A sad mi je čudan ovaj monitor, onako, nemam pojma, kao da nije to to. Navikao sam se. Koji imaš, oni... 144, da, oni 144 Benji. Da. Koji ti imaš, isto to, ili? Ne, imam Omenov 144. Da, ali opet mnogo velika razlika. 25 inč. Hoću da uzmem sad još neka dva, brate, onako, ali bez veze. Ja imam, ja imam dva, ja imam tri, jedan gore i jedan za sve, znači imam jedan za sve što se kaže. Da, hoću dva sa strane, ako stavim 60 Hz, brate. Pa to, ja imam to. Hajde. Bog da. Imam ovdje jedan, brate, ali jako je star, onako pixel, kad je bukvalno, baš onako loša slika. Ja imam ovo, ja znaš da sam imao dva. Ja sam imao dva, ja sam stavio treći, ovo što mi bukvalno bleo ko smeće, bura, stavio sam ga gore da radi. I sad tu čitam ceo chat i sve to. Rajke Pimpek, bravo Nex, vređe me, znaš da mi se čmariš. Andri, zašto ovako puno ljudi ide u... Pa zbog nas. Gle, lik plosuje i... Leti. Da. Bukvalno čemu pričamo. Aj na zadnje kuće, skroz desno, tamo gore. U, neće da baci se tamo, ajde. Ja ću na pumpu, brad. To je maks što mogu. Ne mogu ni na pumpu. Ne mogu ni ja ovdje. Ja sam mogu za malo. Problem manje... Au, nisi... Pumpu nađe, lik! Jaoj, samo sam... Uđe u pumpu i nađe pumpu. I sad će me malja, on je bog otac. I kupit ćemo i pumpu i kurvu. I kurvu i pumpu. Jedem ti maslinu. Jaoj. Jedem maslinu. To ti je familiarno prijateljsko slovo. Kaže, Jok najveći mod definitivno, nego šta... Jok se čumari i meni on. Bravo, lik se čumari na svačijem live, propalica. Da, ljudi, ovo sam vam pustio sad replay, buraz. Ovo je bio replay u pitanju. Replay kad smo Rajke i ja igrali, brate, sad radimo samo voiceover, brate. Da, brate, ne bi se mi cimali, bole nas ovo. A, brate, šta mi da igramo live, buraz, pustiš replay i to je to. Snimiš ovo i to je to. Zmi se to stvarno ljudi radi onako, mrzite da snimaš live. Da, da. Igraš off stream i kao igraš 2 sata i... Pa to. To sam ja jednom uradio. Bro, ništa niste čuli. Šalim se gdje sam uradio, ne bi izgledalo, izgledalo bi unreal. Bro, pa i ovo je sad snimljeno sve, samo znaš. Taj me ubio, taj me ubio. Sad ću da mu ga dam! Kako bri? Ej, samo sam da popio shield, bar da bi... Ambasador. Jo, ambasadore, vidi se da si iz ambasade. Ovo je bio neki njegov, ovo je bio neki njegov. Sad ćemo da imamo game ljudi, previše se zezamo brate, previše se zezamo. Realno, ne idem u Pleasant više, ne mogu brate. Nemoj. Cirkus, matori. Nemoj. Kurde s njih svi na nas, ne možemo naći normalno brate. Nemoj, to se ne radi. Ja da sam ušao tu pumpu, našao bi met koje brate zapište. I našao bi pumpu i kurvu i pumpu. Tako je. A u ovoj skin kod neko uzim. Gun i takve stvari, težak ste bota, to je činjenica, kaže Svix, SV1X. Ako volim šta? Kaže, ako volite avione, drum gun i takve stvari, težak ste bot. A šta je drum gun? Ne mora da znači, brate. One i Tommy, brate. Tom. Tommy ga lomi, to božo. Toma, brate, brat moj. Šteta što se ga volite. Mislim, nije šteta, brate, OP bio, realno. Dobro, to je bolest. Ali, matori, zar ne bi bilo bolje, recimo, da ovaj radio
daje shield overtime, recimo. Da, ili heala se, baciš kao ki... I play, da bi se healo treba plešeš, lupa, e, dobro, ili tako nešto, brate, a ne materi da mi uništava gradnju, buraz. Bolesto, brate, i oni to dodaju umjesto da vrate neke iteme, bo... Da, da. Koji... Ne, oni trebaju sad da krenu da izbacuju iteme, brate. Ne, oni treba da izbace celu igru i da vrate sezonu 1 weapone, sve, svaki weapon sezone 1, ko mi, ko ljudi što smo igrali u novembru prošle godine. Uđeš lepo u igru, brate, poubivaš se s ljudima tu, ni ne znaš da buildaš i završiš priču, a ne? Eventualno turbo building ugase, brate. Ma ne, ne, nemoj to, ne znam da, niko ne bi znao da builda. Doma pro player ne bi znao da igra više, bravo, bravo. Deće, bukvalno niko ne bi znao da igra, svi bi igrali mnogo drugačije, brate. Hoćemo. Bilo bi zanimljivije, build fight bi bilo teže, bi previše bi teško bilo, ali bi bilo ono, what the f. Aj u lazy. Ajde, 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 ajde. Borna, Fajd, Ersane, Danijele, Danijele, Šćuriću, Lisin, Perović. Hvala puno subscribe-u, subscribe-ujte se, braćo, ako već jednom niste. Rajke. Karas, Bratislav Milošević. Karaš. Ko Karas. Lil Sone, Antonio Lipovac, Marka Stojković, Kizo Petrović, Tojan 16, Doma Noob. Hvala puno subscribe-u. Bro, i sam znači Doma Pleb. Rekli subscribe-u, oporvajte to crveno dugme u sivo. U belo, sinio. I ono plavo zna... dole, like, dugmo u plavu boju. Jer plava je boja sreće, veselja i lepote. U, napam sam Lendo. Ne, ti si, ja us... Evo ti, evo ti. Nemoj li gore, tako sam se zeznao jednom. Hoću, neću. Evo ti pumpa i ovde, brate, imaš u... E, ja imam jesu. Lik je ovde, lik je ovde. Imam jar, može. Da ga navatamo, sad ćemo da ga iznavadam. Gde pam pumpa? Pa. Gde pumpa, begi? Završen, evo kod mene. Dajte pumpe neke, da jesk napumpam. Imam. Samo ti uživaj, begi, da vidimo mi ovaj game, polako. Polako i bez ljudi. Imam trapenzi jutsu, brate, onaj novi. Mora sam se zaznao, lik je ovdje, mislim. On taj bi to prdio facu. Pa ja vam prdno podrvati. Zagađam prirodu. Ne radi to ovo, djeca. Ok, lik. Evo ga ovdje kod mene. Lik je levo od mene. 13 mu dam. Par do desno. Mislim da ima bazuku, brate, ako se ne vrlo. Da, ima. Dobro, znam. Evo bi sam iz klebe. A umro li. Evo ti ovaj. SMG. Jem. Ovo zeleni može. Mislim sam čuoš jednog lika desna. Evo sad da nađemo shielda i to je to, brat. Ali lik ima shield, sve najveće od svega. Evo. Lik je ladno imao shield, begi. Kako to ide? A čuo sam negde lika, majke mi ti kažem. Kao da sam... Posle ovog gamea ćemo gledati shop, ljudi, nemojte da spoilujete, molim vas, ja ću gasiti chat. Da, isto, isto. Ja mislim neću obraćati pažnju na chat, tako da ono. Hoćemo da vidimo game. A, da poumiremo i da se po... VK, VK, hvala puno. Zez od Mikse, svoždavca, veliki pozdrav za Miksu, moj brat. Lepi, moj ga klepi. Nedostaje mi. I jedva se kad viđemo. Ali ga volim i krivo mi je što s tako dobrim ljudima se ne viđem onako često. Baš mi je krivo i što nemam vremena ni za sebe ni za drugi ljudi. To je najveći problem. Tako da eto, veliki pozdrav njega. Ko spojila, bravo ban dobio. Ali grindovati se mora, brat. To se mora. YouTube, ne smete da prestajete, ne smete, ali morate da budete u moodu da bi radili sve. Da, brat. Pogotovo live streamuje svako, ne? Da, brate, ako hoće da live streamaš, ne možeš dođeš ovako. Nice. I ne, i... Uuuu, dragi. Al znam da voliš to, da kota su. Uzao iste Tiger TN kao ti, brate moj. Ekstra buraz. Drago mi što podržavate i videe i sa patikama i sve to. To mi je baš onako, baš predrago. Brzo, šta mi kradeš svaki čest, nabijem te na drž... Ne, dođi uzmi. Uzao sam hunting ovdje neki. To zato što ja imam sve... Jao, što te volim, aj mrš dole. Jao, ali ću te zašnitat. Dođi. Jao, nemoj to. Ajmo. Nemoj pred svima. Dobro, izvim. Evo ću ovo. Ne rade free donacije, bro, ja ni nemam free donacije, uskoro 25. se vraćam i dočekam, znači to će biti najveći povratak besplatnih donacija na celom Balkanu. Pa kad uđe brat u keš, joj kad uđem u keš, pa kad odem u klub i sve pare od besplatnih donacija puknem. Svih 120 eura. Bro, 120 i sam znači 1200, ovo ništa niste čuli. Šalim se, zadnji put kad sam uzeo od besplatne donacije, ne znam koliko je bilo mesečno, oko 600-700, tako. Hvala, braćo. Jo, brate.
A to kad kliknu na link u chatu, brate, pa onda ide više. Bro, sad sam mi dobio ban. Ali si čuo što su skemovali? Pa ja dobio ban, za to, bro. Ti si dobio ban. Bro, pa ko bi drugi? Meni sam pričao, brate, ne znam, ta Sajna je isto, ja mislim. Čekaj, Miki s donacijom kaže kaj je Begi. Kaj je Begi, donirajte pare, zato što nema besplatne. A, hvati puno, Miki, ljubite, brate. Avion. Imam, portal. Može. Miki, Begi, hvati puno na donaciji, ljubite, brate. Star Gold Troopera. Glupa ti pesma, nisam držde najbolje, nemoj da me ređeš. Bro, nisu otvorili čest. Bilmez, hvala puno. Bilmezu nismo otvorili čest. A, okej. U mini, okej, nice. Ti si doktor. Aj, rifti se odmah. Aj, mogu ja bandaž. Ajde, ajde, samo pokupi ih. Bro, pun s pare, a nema pare. Evo da vidimo. Gde su ljudi, traži ljudi. Da ih izubijamo. A to, da ih iznabadabadamo. U glavu. Iznabadabada šutiramo. Da ih tučemo u glavu pa njih. Da ih istučemo u glavu pa puču ovu moju fila ovde, brate. Fila. Aj u rift ovde, on snajde doći ja sam. Au, pa čekaj, nisam video. Nešto baci ti, brate, sad ne vrde. Ja ode u tilted pa ti dođi. Ajde, ajde. A ne znaju da varam, pijam, konzumiram droge. Stigo sam ja. Neca pereca kad najjači, najbolji duo. Hvala puno Neca. Nismo baš toliko spamo što i jo, brat, ali on. Bravo, doktor se predozirao. Misli da ubode, tripuje se da nije ubo slovo, ubogaj 6 puta. Bravo, i sam znaš. U, neko se... Evo ga lik na meni, brzo, evo ga lik na meni. Ova gajba. I avioni neki. Vidim ga, beži. Botops. Avioni. Aj, sam znaš da će avion da me ubije. Lik ga je pokupio! A, ovi sam snajper, kako se sreća. Pazi, ovi će se vratiti. Evo ga tu, evo ga. Baci avion. Neko ga puku glavu dole. Bravo. Botops. Oooo, mrš kući Botops. Bravo, da pušamo to. Pa mrtvi svi. Ja mislim. Gore su. Ma nisu mrtvi bre, šta mi... Leđa materi. Gdje materi leđa? Ne znam, Trump Tower negde, taj smer. Imaš ovdje skar brzo. Imaš mini. Imam i to. Baš. Evo ih. Evo ga gore. Dobro smo ga kacali. Brato, opet me neko pucao negde. Pazi, mislim da je gore brdo leđe. Ulik me tako. Ulik, ovo ima aimbot! Brzo na mene, trči. Dole se. Liko ima aimbotčinu, ovo je cheater, pa je šta ti kažem. Možeš ti kakav hit mi da? Gaš, eto man sam umbro. Ja livam za chat. Miki, možemo pozdrav mog druga Luku, veliki pozdrav tvog drugara Luku, Miki, hvala ti puno na donaciji, check dim shop. Ne me spoilaš. Neću. Evo ga, 23 sekunde. A ugledam, shop braća. Miki, hvala ti puno što na donaciji, ljubite brate. Bra, blokirao sam sve bazuku. Bro, ne sve si ubio. No, sam neka, idemo shop. Evo ga, 4 sekunde, 3. Da. El se vratio bio elfone uopšte? Oh, what the fuck is this? What the fuck? What the fuck? Druži, kako je skinčina, brate? Ninjin skin, brate. Što? Ninjin skin. Kako ninjin skin? Pogledaj kunai nazad na leđima, brate. Ninja, brate. Moj jes, ninja. Tread lightly and never leave a trace. Like a ninja, a čekaj, što se, ali sve su ostavili, vidiš, slušaj da ti kažem, gula ti nisu vratili, elfa nisu vratili, sve ostavljaju po jedan skin da bude OG. Da. Lavo, hvala na sam sve. To, čuvaj za sljedeću godinu, razumeš, ako propadnu, bro, brate, da imaju... Bro, da propadnu, da se ne naprave pare, da se svi u igru vrate zbog utru. Ovoj pickaxe je brutalan, materi. Ko nekaš? Ljudi, prema što kupite bilo šta, supporta, kreator, Gug, Sajan, sve veliko... Bro, ja to nemam još. Kao ja sam kontaktirao, nisam... Okačite na Instagram, tagujte me na story i okačit će vas na moj story. Naravno, ako snimite, nemojte da slikate, šalje mi dosta ljudi onako poruke kako je uslika, bukvalno evo sad staviš, ukucaš kod i uđeš na skin koji si već kupio i kao kupio sam skin, znaš. Bro. Snimite,
okačite na vaš story gde ćete tagovati moj Instagram tamo, tačnije mene, tagujete na tom storiju i ja kačem taj story na moj story. Story ne znam, verovatno. Gigi me pogledao ovo, brat, kako je dobar skin materijal, ne znam, ne bi ga ja igrao. No da, ne bi ga ja kupio. Ne bi a imam previše skinova, brat, imam previše skinova. Ja imam 100 skinova, ajmo ćemo još koji game? Pa kako, jednom dosta je bilo, brat. Šta ću ja da igram solo, a da dominiram solo? Pa da. Šta ti kažem, sad će sejanci da pređu, brate. Bravo, Rejde, bravo. Ništa, Begi, hvala ti za gameove, dominirali smo. Jesmo uzeli mi, jesmo mi uzeli win? A? Prekino si. Jesmo mi uzeli bar win, jevo te. Pa jesmo ono kad sam... Da, bo... A što neće solo da mi selektuje? Kliknem solo, Begi, i nešto me zeze. Bro, i sam znaš da mi traži igra da igramo duo. Ne znam, boga mi. Ljudi, to je bilo to za današnji livestream, zapratite Instagram, @ivanilić, ja sam još tu. Imate link u deskripciji mog livestreama ili kucajte u chatu. Rajke02 Instagram, isto još malo 50.000. I da, to bi bilo to ljudi, hvala vam puno svima koji ste bili tu, pređite kod Rajketa na kanal, poslao sam vam link u chatu, pićite tamo sa Jančine moje lepe, a mi se vidimo sutra u sljedećem live-u ljudi, do tada mi budite dobri. A ček, prebacimo ovakvu scenu. Okay. Do tada mi budite dobri i laku noć, ćao. Laku noć vašim braćama, sestraćama, ali ja sam još živ, Begi. Ja sam spreman da dominiram, ne znam za vas, braćo. Ja sam ovaj tryharder raspali što me zovu, bravo, i sam znaš da nisam. Guhrejt, hvala bato na raidu, ljubite brat. Mi još peglamo ovdje Fortnite, ništa mi se čujem pa da igramo opet. Viđamo se. Možda čak i sutra, ajde, Begi. Želim sreća live stream, a? Šta kažeš? Možda se već i sutra čujemo, viđamo, igramo, tako da ono. Ajde, Begi. Ajde, čao, laku noć. Čao. Pozdrav Flybacks i pozdrav se Jančine, vidimo se. Pozdrav, braćo. Evo, igrali smo malo braćo s Guhom. Ko mi još igra Fortnite, možda neki squad da se uleti, da imamo šta radi ovaj pleb. Glavići? Šta je se, Lino? Bravo, s Linom ređeš mu u mom live-u pred 1000 ljudi, ide distrik. Koda briga, reš. Bravo, Don Maci propalice. Hoćete da igramo nešto, Begi? Jeli? Hoćemo da igramo, ljudi, na šta bi mogli deathmatch, snajpera i to da igramo? Čujem da ćete poderati u tom ovdje. A hoćemo igrati? Ma, ajmo bolje skvadove. Ma ka, nemoj mi, nisi mi ni za kurac, ne za skvadove. Hoćemo arkadus. A mogli bi malo. Malo snajpera, ajde. Aj, samo da odigramo ovaj game. Ljudi, inače, ovo mi je danas šesti put da palim live, govorim svima vama. I ovaj šesti put je bio i bez notifikacije, tako da eto. I te pre toga sam palio još jednom live, ali nema veze. Hvala puno što jednom što gledate live stream, hvala puno što ste došli. 1500 vas, jedan ujutro, ono, brutalni ste. Idemo da igramo sada, grmimo malo. Ono naše iz kuka i sami znate da smo najjači. Znači, kje uspeju, pubio još se. Au, naš kako sam ga ubio, alo. O, ljudi, ovo je bilo doktorski, stvarno. Ilek ima skar! Push my car, give me that scar. Ja, eat, ja, eat. Hvala Guhu na raidu. Kupi skinima, imam ja skinova, braćo. Ne znam više šta ću skinovima, bukvalno. Planiram da prestanem da kupujem skroz battle passove. Mada, ne znam, kupim oni od $10, stvarno, nekako no point je. Nije više toki hype. Nije, da, mislim, on imam previše skinujem, ne koristim ono, skinove koje sam koristio to put u životu. Brati, ti te Battle Pass skine sam lampu iskoristiš, da viš kako ti se koristio. O, ni toliko. Znaš kako sam ga zašnito? Šnitanje! Bro. What the fuck? Što je shieldom ja, slurp sam popio, Begi. Dobrodošli, pozdruba, neki dobar ti pesma grmi, hvala puno brate. Nikola, Harry, Marex, Brother Gaming, David Rajkovski, hvala puno subscribe, dobrodošli na kanal, braćo. Peglamo ovdje jako. Uuu, neko se... Oni se ozbiljno ubijaju. To nije bilo dobro, ali sam uleteo u njega, sine. Ko crnje umiju kalifu? Ništa? Ništa ste čuli? Šta? Šta? Kad se vraćaš na one jacece, ljudi? Vraćamo se tamo 25. To je za tačno 20 dana, znači
stvarno brzo je prošlo, evo ja se ne moći kao da je to tako prošlo, inako čudno mi kako se vratim tamo, ono, palim livestream tamo. Mislim, naravno drago mi je da nastavim rast kanala tamo, ali tamo sam isto dobio do puno subscribera, realno bez livestreamova. Mislio sam da će onako kanal da mi ode skroz down, down. Ali opet dobijali smo subove tamo i pregled od videa i sve i konstantno ste podržavali kanal, što je jako lepo od vas i što ovdje podržavate i to je jako lepo. I ne želim da prestanem s ovim nikako, jer i svakog dana i dana imam veću motivaciju da radim. Jer evo, ja znam, kad pogledam sebe i drugi ljude, opet samo mi se radi. Nestaje mi se jednostavno, tako mora da bude. Baš mi krivo što ovih dana nisam livestreamao, tače što proteklih nedelju dana, ali ono, morao sam malo da se opustim, morao sam malo da krenem da ono, jednostavno, kako da kažem sad to, jebi ga malo da uživam u životu, bato. Ne mogu svako večer ovdje, ali eto. Sad pošto se odmaram, opa, naredna 3 dana, znači do subote livestreamovi. A u subotu možete da me gledate od 12 časova na Zvezdinom kanalu SZV eSport, znači da vam najavim, evo već 1300 ljudi će da zna, nadam se. Znači pazivo, slušajte me na SZV eSport u subotu 12, pošto uveče neće biti livestream i u nedelju 12. I radit ćemo giveaway za stolice gamerske, tako da banite obavezno, tamo će brat da streamuje. Također sutra se vidimo na livestreamu. Na dinamite begi. Zajme kakav eno je pike, kak su šuku. Dobar je. Da se isplati. Delik begi. Nesto lik skroz. A brate, kako bi volao da imam grappler sad u ovoj situaciji, da sam ga rešio lakše. Ne znaš to, baš onako sam pauzirao s fortom. I to mi je napravilo sad veliki problem, begi, ne mogu se snađem, ne znam gdje se nalazim, brate moj. Ne znam gdje se nalazim. Dakret. Ma da uživaš u životu, trošio par od pesme, bravo lik, i sam danas sam otišao ponapio se, bravo, napio se, ima temperaturu 40. Bro, ti si me zaradio $2, pa šta? 3,5, bravo, šta fali, šta fali YouTube pregled? Lagan cash. Lagan cash, živi se od YouTube-a, kupiš paštetu i hleba. Uživaš narednih mjesec dana. Tako da, Miki, hvala ti još jednom na donacijama, ljubite brat. Erik, pozdrav tebe i za tvojeg drugara Luku. Dokad je stream, nemam pojma dok mi se bude streamalo, tako da ono. Hvala ge, begi, puno što gledate. I bez notifikacije, onako mnogo ljudi ima, tako da mi je jako drago. Uuu, brat je ovdje rešio priču. Uuu, Big Shield, jeste ušli vi u Fortnite polako, jeli? Jesmo. Aj, a kako ja da napravim svoj server? Kreativ, jel to misliš? Pa kako da igramo snajpere, to sam mislio, da igramo jedni pored drugih da se snajpamo. Pa ako je neko napravio, ako je umeđu ovih... Ajde, neću Marisa, sam ne znaš. Neco, lol, prvo Marko, hvala puno se treba. Te baš ima save-an taj server, ako si igrao na njemu, kužiš. A, pa mislim da imam, juče sam igrao s pomom. Beg, juče sam ušao igrao s pomom, pobio ga malo. Pa ja, balkanski ninja ili nis? Pa svršim ti, ništa nisi čuo, aj, bravo, bravo. Neću te stream, strem, strimpe da se ne osramotić. Ti ako bi ubao buraz dugme na tastaturi, lepo bi me stream snipeo, mislim, to bi bilo još bolje, vrat, onda bi čak mogo da me stream snipeo još, ali ovako. Bravo, doktor. Neki čapavi nešto, uvidi ga, uuu, da ono maci ima moda, ti si neki opasan. Janice Pro, Petar Krstić, hvala puno subscribe-u. A sa spamačka ima moda. Brate, znaš da sam ja, znači, upalio livestream jučer u 9, znači, i bio se smorio se, ko bulje. I nije mi se streamalo, ono ko, ooo, i sad mi se tako streamao odjedno. Ali notifikacije, i na šta uradio, YouTube mi dao, odvojio 2 live-a, brate, i sve to, i nešto sam se smorio. Pa sam treći, četvrti palio, pa i malo pre isto opet palio, ali ne vez, grmi se. Grmi se jako. Kuca se sada tako. Uuu, koliko luta. U zona, zona, što mi niste rekli, zona bre. A ti donmaci gledaš live i gledaš u mene, drkaš ga na mene bre, te ne gledaš ništa ću da umrem. Ne nego reklamiram svoj Instagram, don.točka. Šta, don.točka, Raike02, Raike02 Instagram. Oj, Arkadex Peder što se smije u pozdini. Uh, neću. Neću umret. Suka, blijat. Suka, blijat, nahuj.
na Džeda Grujić, hvala puno na subscribe. Ajde, Maris. 100 ili 50 evra? 50. Pokaži shop. U shopu je neki novi skin. Tanja također hvala na subscribe-u. Marija hvala na subscribe-u. Ljubim vas brat, dobrodošli na kanal. I ako še nam niste ljudi salvani, obavezno se subscribe-ujte. Klikite to zvonce, lajkujte livestream. Podijelite ga begi s tim drugarima. Ako niste. Sve znači. Jovan YouTube, hvala puno skraj. Mislim da sezona stigla. Ma ja ne mislim, ja to znam. Znači u subotu i nedjelju, ako želite još da gledate moje live streamove, znači sutra uveče ću streamati ovdje na kanalu, ne znam kada tačno, možda i ujutru, vidjet ćemo, zavisi kako kad mi se bude streamalo. Znači sutra isto jedan stream imate i možda čak klip na kanalu, vidjet ćemo, znači. I u subotu i nedjelju imate stream na Zvezdinom kanalu, u nedjelju giveaway stolice, a u subotu ovako ćete imati regularan stream. Ja čujem neke avione, a vi? U, da je zona, uzmi avion i ne lupaj gluposti reki. Gdje sam gore minijal, mi ne trebaju sad stvarno. Ajmo begi žuri. To nuni me rejda, pičketina jedna. Nuni me rejda, pa gdje si pičko, ti brata da se zetiš, jebem te u puder. Si se oženio. Sine, veliki pozdrav za mog brata Nunija, on je bratina, znači za jedan dan da gotim tako čoveka, ne može to baš, to ne može, to tako, brate, ne znam. U životu da li sam za jedan dan gotio nekog brata, bravo, i sam zato što mu se čmariš i njemu i ekipici. Da sam bar došao ranije kod vas da izblejimo još jednom, ali ne vez. Vidjet ćemo se, bato. Vidjet ćemo se, ljubite brat, volim te puno, veliki pozdrav tebe. Samo znaš da gubim. Molim! Ništa niste vidjeli. Mnogo sam si ja zezo ovdje. Nisam pao što sam varao i krao. Hvala ti puno burazno, oni na redu. Ti si moj brat, volim te puno. Hvala begi. Mihajlo Medić, hvala puno na subscribe-u. Aleksandar Kulena, hvala na subscribe-u. Aj, ja da dominiram još malo. Ljudi, dva greplera... Ja, zvajerka, neću mari sam. Čuti, dva greplera ili sedam minija, brzo, šta vi kažete isto? Jeli? Šupci? Alo, vas dvojica? Pederi. Alo, gdje pričaš ti na streamu, Begilo? Pa pitam vas, dva, sedam minija ili dva ova grapplera? Begi mini. Dobro. Evo, moram savjeti od prijatelja i od gledalca. Uživo program je, evo, nije ovo neko zajebavanje. Upao sam, majko. No, majte, ja ispardoniram, ore, da ti ga vratim u pardon i u doba turaka. Bra. Bukvalno. Već je fe. E sad ja treba nađem ove ljude da poubivam. Kako mi se strima, joj, kako vas volim, jebem vas u šupči staj vani, dlakavi. Bravo, dlake nisu ni za se ispod pazuha, ne na šupku, bravo. To donmaci izašli na glavu G, a nisu ni na šupku, bravo. Aj, nemoj više donmaci, ja beg. Donmaci čmar, svidite. Aj, arcade. Arcade izašle prvo na šupku, onda na glavići. Mi izašli moj dlake na buli, nimo na glavi. Glavić glupi. Bravo, isprozivaj ga. Evo ga zverko, retar se javi. Bravo, zverko, čmariš. Zverka slobodno. Evo ga, ovaj se javlja, nemoj mene njega. Skull trooper ili ghoul trooper? Ljudi, šta bi mi, skull trooper ili ghoul trooper? Znači, ja bi skull trooper. Skull trooper i begi najjači. Kakav ghoul trooper i pederi neki tamo.
Bro, sad svi Ghoul Trooper LRR, jeste glupi ko kurac. Do pre 3 mjeseca niko nije znao ko je Ghoul Trooper, šalim se. Ma brate, skuvi. Niko nije teo Ghoul Trooper, a sad kad je Rare, znam uvijek ste pisali Skull Trooper, a sad kad je Rare Ghoul Trooper, svi bi Ghoul Trooper. Ej, jeste glupi ko kurac. Bravo, ređi, fanove, od njih živiš, bravo, šalim se. Ola, zvrat, ali nije u redu, brate, ono, baš sam to sad teo da vidim. Znači uvijek kad je Skull Trooper bio, onako kažemo, vredniji od Ghoul Troopera, svi su, a Skull Trooper, Skull Trooper, si ne ostani pri mišljenju, bar. Šest šupčina, bolan. Mislim da ga nisam ni hitao. Oooo, joj, mame! Ja sam ti ga zjebao, šupak! Nice, man. Baci taj worm, evo ga, baca worm, brat, baca worm! Reši da je tu Arkadex da baci sa mnom jedan. Ja bacim u lobby, ne brinu. Bro, baci ga u lobby, a bacim ti pa faci. Ko da on maci? Bro, već ste meci. Pod noge. Pod ruke. Koko, vejza med, vodava. Iza moga na skopom, bravo, momentak prošao 500 metara iznad njega. Pod noge, pod ruke. Sve bliži sam nebu u glavi, a samo se noćas pojavim. I ja gori najvedjala. Sve ne mislim. Evo ga lik došli sa čmari. Sad će brade gubi. Išto sam znaš lik si izbildo i umro. Aj pičko. Ujebote šupak! Lije, joj, njaha, joj, ode miš! Koji su ovo rakete, od kome puca? Znaš da sam pogubio, nisam znao da se nalazim. Bro, lik puca drveć, ovo, od ovoga se ne bojim. Znaš da sam, zabala mi ruka, polako mi zabada ruka, sine. Se bliži sam nebu u glavi. Jebeni Dušan koji peva svaki put tu pesmu, nabijem ga na kurac. Opa, jedan jedan. Gdje ga lijek? Gdje ga pleb? Ubi me lik! Brzo pimini. Nemoj to, nemoj to ba, nemoj to ba. Nemoj to, ba! Nemoj to, ba! Nemoj me jebavat! Nemoj šek fikit! Ne mogu se jebavat, s tobom hoću shield popit. E jebem te u šupak. Popiš mi kurac. Nemojš fikit, nemojš pečilda! Ajoj, bolan! Jebo mame! Pa češ budala? Pa češ ba, pošao bolan, ah! NE! Lik! Lik me ubaci, kurac! Aj, viđamo se ba. Ne, da me jebeš tim kurcem, s tim, taj kurac ne volim. Jebo, ba, umro sam! Umro! Ja nisam. Šefika! Čirka! Donesi kaficu taj, šećer i vodu donesi. Če se šlogiram ovdje. Donesi šećera i vode, ne valja ovo. Čirka! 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 Ne jebi me, brate, ću umrmo zbog... Ja se jebavam s njim, brate, ono, mogu sam pobedim game. Čirka! Ne igri se s vruću vodu. Donesi mi taj viski s hledom. Gdje je ova budala bre? Evo ga.
Au, da bi je glavu lik. E, slušaj, sad ću da te prevrnem celog sa mozgom. Jesi ga rješio ti još danas? Pogodi me, mame mu ga, spotakne među noge. Ili ga pleb. Ljubila bi se... Bi se ubila, pararam pam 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 pam. Ovo je samo za Stefanatora, bata s 5 dolara urećina, staj! Reši! Uhu, upuče vrat, reši! Deri se uplaši si mi mačku, bravo! Izvini Begi, ali koju mačku, onu dole ili onu s repom? Bro, vređi mačke. Stefanatoro, hvala ti puno Stefanator, Begi. Stefanator, ili kako? Stefanator, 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 hvala ti puno Buraz. Evo vam ga šo, Begi, neki čepovi. Jel vi možete kupiti V-Bucks? Meni piše da je kao temporarily unavailable. Pa to kad si pleb. Ara. Nemaš za kiflu. Bro. Temporarily kad znaju da nemaš pare pa da im ne trošiš servis. Džabe da se ne muče ljudi. Hvati Buraz na donaciji. Ljubite brat. Aj prestani da cringeš i napusti Zora Cari. Aj dovle lepo sagni mi se i popuši mi kurac. Pošto znam da to voliš. Si neći ti meni govoriš da ću ja da radim. Ću radim što hoću. Puši kitu bris. Razumem. Puši mi kurac. Ušao sam, ali šta igram, on mora, znaš. On mora, moj pop smo kurac, pop smo kurac. A don mać puš kurac mi četu. Aj, pusti opet emote. Ajde, pusti emote. Ne, hoću ono. Default dance, pusti default dance. What the fuck? Kako bi retara, hoću onaj. Neću taj cringe, hoću onaj. Hoću onaj običan, čuješ? A ne, hoću opet. Hoću opet. Ready stavi. Koji boga? Ovaj. Tarararara. A neću bre taj drugi, hoću onaj drugi da mi svira. Hoću taj običan. Tarararara. Tarararara. Na. To je način moć. Ja sam igrao kad je bio treći. Ajmo da igramo snajpere. Stefanatoru, hvala ti puno Begine još jednom na 5 dolara, ljubi brat. Eno, Matija, Leone, hvala puno subscribe. Stefo, Begi moj. Stefo brat, baci warp za brata, evo za Janka nekog brata. Rajke se napio, bravo, napio se od... Evo šta pijemo danas, fruity dropens i neki fruity drop, samo zdravo. Seci reklamu. Bravo, seci reklamu i sečem pola soka, prospem sve ovde i ulepim se. I sam znaš da ne bi ustao iz stolice 2 dana. Subscribe-ite se na main kanal, još malo nam fali do 160.000 kad krenemo da streamamo tamo 200.000 u roku 3 dana i sam znaš vraća se Rajke na... Rajke se vraća na scenu u trenu! Uvijek na vrhu, gdje si bre Rajke legenda, ne čmari se više bre, bro, Buraz lik mi se učmari i još mi isproziva. Još se opet učmari, bro. Boski je Leon, hvala puno subscribe-u. Maci ti u 1v1, već sam dobio don Maci u 1v1, tako da ne moram da ga dobijem. Dobio si mi Arkadexa, tako da eto. Jel, bitan edit da bi uspio na YouTube-u, perke nebitan je skroz, Buraz, bitno da imaš ti to u sebi, nije bitna ni toliko kvaliteta, ono, bitno da se vidiš što se kaže, Buraz, ali ono, bitno je da imaš to u sebi, da znaš da ideš govna. Očigledno, ja znam da jedem govna, pa jedem govna, pa sam nešto na taj način neki, ja mu kažem, uspeo. Don Maci samo voli da dobije po faci, tako svi mu svršavaju po faci, pa je uspio na YouTube-u, a Arkadex, on ne znam ništa pokušava ovdje uopšte. Čemu on šta on jede govna, za koje pare on jede govna ovdje? Ne znam, ali ono. Okej. Okay. Evo, već je pukao, već se drka bata. Ljudi, retko sam raspoložen ovako u 1.25 posle sat i po vremena streama, stvarno. Buraz, dokad će biti streama, nema pojma. Najveću tunu u Srbiji ima Rajke Plebex. Viš kako znaš? Evo ga, Rajke Artic Assassin neki, Alendi. Ne, Begi, moraš... Viš vamo gdje ste ove zajebanci. Evo ga, free for all sniper! Evo ga, free for all sniper, evo ga ovdje. Ja sam ušao. Tu vizita kod... Ja ne mogu da uđem.
Begi, gdje smo mi ovo arkadex, ja ne... Ja ne mogu da uđem ovo, neki kodovi mi trebaju. Ne treba ti, sam uđeš u rift. Neće. Vidi ovo, šta je ovo je? Čekaj, ajde će da rajke dobro. Mora sam skočiti u rift. Znači ti ono normalno skakujem. A evo ga, ja kliknu F neki. Bro, koliko sam glup, vidi. Bro, sam da sam glup. What? Samo uskočim, pa ne, ja ne volim da uskačem, nije to fora, moram polako da se skinem, pa onda ne, samo bacim sve sa sebe na po... Di je vas spavnalo, mene i... Ovdje. Start game, mora startaš game, mora startaš game. Starta sam, starta. Meni nije još krenulo. Meni, ja stojim i dalje na onom moru. Kako moru ti stojiš? Moronu? Evo ga, ja sam krenuo, ja mogu da se peglam. Ja ću ponovuć, mene je nešto sjebalo. Bro, budalo glup. Sad ćete jebat šupak. Vidi, nastalo mi sve. Ovo je nešto ubagano, kume. Pa kume... Ani su istom smo timu, bravo. Pa sveđe tim, nismo. Ti i ja nismo. Ja ti nismo, ja i Maci jesmo. Ja doslovno vas vidim, ali... Ali ne mogu starta game, ne mogu nismo. Samo stojim ovdje. Nisu mi se kao teksture učiti. Bro, kako liče, nisi umro. Veće. WTF, otvori glider. Ma mrš kući mali. Jel moguće da je pogodio, jel to bio scope? Da, scope. Ja sam izašao skroz ponovo ću ući, neće jednostavno tekstura mi se koda neće ući. Pa bravo, imaš dobar komp. Zaboravi si worm za brate, evo ga. Vidi ga što mi snajpa. Ubiješ mali. Tri snajpera imaš, ne možeš ni s jednim da mi ubiješ, bravo bravo. Dva snajpa. Gle se robaj kako si igra. Kako to nije ubilo? Bro, čuo sam da grapple radi. Odbaci njega i sebe. Bravo, otvori glider i ubi samog sebe. Ajde, hoće da uđeš retarde više. A brate, nije do mene, koji kurac? Ajmo onda običan server, ajmo običan server pa se snajpamo, ajde. Čuješ, leave match. A može, ovo čekaj, ajde pričekaj, fajtajte. A ne, leave sam match, idemo na ono back island. Mi ćemo na običan island, čuješ. Au, ja nisam ready. Arkadex, leave-aj. Meni one loading shitu, znaš kako se i čeka za kreti 16 sati. Evo meni je ušao, brate. Meni se i dalje čeka, evo što. Če, ti sledite party? Evo ja sam uzu. E, ljudi, uđite u moj rajke plebex. Meni se ono nešto zapao, ono, sjebalo skroz. Evo ga ulazi, brat, u rift. Evo ga, ja sam ušao. WTF? Ja sam na island, daj se peglamo, pederi. Ja sam izašao iz igre ponovo ću ući. Neće jednostavno da uđe. Koji kurac? Ne, ne, mrajke u gejmu. Zabavim se. Da, da, sjeba. Kako sam bre... A ja ću da buildam, ajde, ajde. Ajme jednostavno, ba se to uvijedno, nešto lovo, nešto ne valja. Znači, meni je ubagan rajke u... Znaš kako meni izgledao, kao da sam propao kroz sve teksture, ono... Ne mogu da šaljem ribama sličice svoje gole i ovo. WTF, nekad smo bili BFF, ajde pali Maraš, koji si te bre? Pa ajmo. Sam da malo varma pam ovo. A što mi zabode ovako? A ček, nisam ni približio. Umit. Ček, danas sam uspio nešto kad sam igrao stretch rezoluciju, nisam najko, igrao sam ljudi 3 dana na stretch rezoluciji i sad mi je teško. Znaš kako bi teško se vratim sad onaj, ne može onaj for, ono moj, uzmem miš odavad i ono ja. Ema će vidjeti u store. E? Jel ti piše za V-Bucks da ih ne moš kupiti? Ne, mogu sve normalno. Kako mi brate ispravio dadelik? Sporta, kreator, sve veliko, don crtica maci, kliknete accept i to je... Molim, kako mi ovo bata stavi? Bro, lik je poletao.
Doktor. Leti. Ajmo, igramo, braće. Aj, aj, invajta sam te. Ja sam fake Ivanop. Bravo, fake Ivanop. Što smo igrali jutros, bravo, i sam znaš da nisam igrao. Ajde. Ja sam vidio, inače ljudi, ako niste znali, mnogo je lakše buildati na stretch rezoluciji po meni. Night i to da se radi, ali ne mogu da igram na stretch rezoluciji jer ne volim. Tako da je to, joj, beba. Šta je ovo? Bivši devar, bravo, pijena Marija, ne zna da se nalazi. Ode budale dve, dve budale, Anđela i Marija, strašno. Ajmo, ko vorma to, ko vorma? Ljudi! Jeste spremni za squats? Ko suba nek napiše 789. Evo, evo ti jedan timeout za 700. Ko napiše 789, peder. Ko napiše 790 u chatu, ima veliki pozdrav. Bravo, i sam znaš da nema pozdrava. Imaš ride the pony, imam. Ako imam warm, imam logično i ride the pony. Bravo, svi 790 pišu u chatu. A pozdrav za Veljka, pozdrav Ćofiksa, pozdrav za Mrra, pozdrav Natoša Radovanović, pozdrav za Toxic Gaming, pozdrav za Janka, pozdrav Senpaija, pozdrav za... ovo su pederi što pišu ovo. Đorđeta, pozdrav za samo ništa za tebe, pozdrav za Mihajla. Pozdrav ništa za... ništa nema pozdrav za tebe. Retail. VČF, nekad smo bili BČF. Lajkajte livestream, braćo, ako niste. Sad pišite svi 790 puta svršim donmaći po faci. O, veliki pozdrav toga vrata koja to napisa. Sad pišite svi VČF u chatu brzo, ali VČF s onim emotom. Najjaču foricu sam izvali. I moje braće na Discordu. Znaš koliko ljudi ima, bok. Da, vidim. O, ja sam izbjegao. O, Bogu, pa niko nije sletio kad man. Incident. Znaš koji incident je ovdje? I to je moja fora isto. Čujem da je tvoja. Pa naravno da jeste. Čim čuješ? Malo je moja. A, malo je tvoje. Mogu reći da je malo samo. Jo, ljudi, gledao sam bre južni vetar. I uzao sam da streamam koji sam ja budala. Šalim se. Baš mi nije krivo što sam uzao streamam. Baš mi je drago, actually. Kaka je film? Film je BRUTALAN! Uhubih da oba je. Noka me, jedan health. Jedan health ima link, legend. Ovo je stream sniper. Lik je stream sniper. Sad ću da mu jebe mater, jao i Twitch TV još, jao pa najeba ga je braću. Gloom palet. Svi kod ovog lika, Twitch, Twitch TV, čekaj. Sad ću da mu jebemo Kjevu, Twitch TV. Sad ću da mu dam link da mu jebete Kjevu, ali može braću, jeste spremni? Slash. Ja ti je popeo se gore koliko vidi. Dolazim. Nemoj reiknit. Au, nije, nema Twitcha, peder, glupi, usra se. Au, nema Twitcha, pička mala. Mrti, ono smo nokani. Ubi onog Twitcha, onog opsa, nabijem ga na kurac, plebarski. Uf, taman sam tada mu jebim kjevu. Subscribeujte se, ljudi, još malo do 37500. Imati big. Jebote, jel moguće? Ali jebaš je ti majko. Pa sa svih strana. Koji kurac? A jebaš je te u dupe. Jebaš... Jeven ti Bloom u srani. Bravo, ređe, Bloom i sam zar sinup, bravo. Imaš dole još jednog tim, tipa još jedan sklad na ratnici, jel? Ja, ali levo, ajmo ređi. Čekaj da ih pobijem sam.
Bro, i sam znaš da si, da šta se radi na stari, da si Lord gay, bro, bro, vređi Lorda, Lord gay, bro, pa i sam znaš da je gay, ali ništa to nije vređivo, bro. WTF, nekad smo bili, WTF. Ajde, bato. Evo me, bro. Ovo je rape sa svih strana, bro. Delivaj. Ovo je bilo nepreživljivo. A ja taktikal, on bok te pucam kod ne ljevom nogom. Sada stavim ja svoj skin pa ćemo igrati Gucci. Ne skađe po skin po skin. Koji to skin buraz Arkadex? Koji to glupan skin? Bravo. To je naj... Znaš onaj od PlayStation bundle-o? Ne, laži mi se, to je kupljeno u shopu, bravo, onaj skin. Pa je, da, ovo je ženski, ženska verzija. Čega ženska verzija, majmune, gde si? Sad ću da te jebem u dupe. Dođi vam. Taj bre skin je guh koristio, kupio ga u shopu, to je onaj glupi skin bre. Pa kažem ti, ali to ti je od ovoga... Što si izbulio oči, jebate, ko ti ga šruknu u dupe neko, gle oči, fuj, našta već, pegla mi se baci. Ej, sam daš uzmeš neku peglu i baciš. Ajmo. Nemam interneta na zimu, njegov, Rajki, hvala što ću potrošit sve mobilne za ovaj stream, jebi ga buraz za ono, mora se. Ima se, mora se, može se, ajmo retail opet, na popravni. Dinex, hvala puno na subscribe-u, Purofa, isto hvala na subscribe-u. Rajke, si igrao Mongrel kurs? Ne, ne planiram, mnogo glupa stvar, brate. Tryhardarska previše, na pojente tryhardati. Osim ako nemaš velike love od toga. On igra tako jer on dobije pare za to. Ne bi on igrao tako da nema ništa od toga. Verite mi, mislim na početku nije imalo ono. Igra je kao ko što sam ja igra u Martu i to je to. To sve novi igrači, brate, malo. Mislim, ne, nije, ali ono, uglavnom, ovi sad, trakijadri imali su sve novi igrači. Jo, metnem ih, ne drži kod mene. Bro, lik me razna bombom, jel me zjebava neko? Noko sam ga, HAAA! Koji retard. Odakle ste ljubičasti skin? Za gun. Jeli maci? A? Odakle ste ljubičasti skin za gun? Nisam te čuo. Odakle ti ljubičasti skin za gun, jebem te u dupe glovu. Nemam pojma, to je bilo besplatno. Šta besplatno? Skin besplatan. A znaš oni 14 dana Fortnite ili bilo 5? Ne. Challenger. A ona govna. I za džabe. Fortnite dao nešto za džabe, ujej. A baš ću... Uduje na meni, maci. Dobro. Uzbilo ste da nas kore. Pumpom da ga hit. Ne mogu ja ništa bokte protiv ovog SMG-a niti. To bi ja rekao. To bi ti reka. Rake, sjećaš kako si počeo sa Clashom prvo? Ne, ne sjećam se buras, to je bilo... Uh, jebote, to je bilo 2017. ljudi, to je bilo pre dve godine. Evo, pre dve godine u ovo vreme sam ja krenuo da snijem polako Clash Royale. I pre dve godine je sve krenulo, braće moja. Pre dve godine je sve krenulo. A gledaj me sad. A prošle godine sam u ovo vreme toliko forsirao Fortnite u životu, ništa nisam tako forsirao kao što sam forsirao Fortnite. I gledaj sad da ima i brat uživo. Toliko je na marketima, ej. E, ubi jednog od njih peder je. Evo, nemoj, brate liku. E, taj me noko nabijem ga na kurac, ja mislim. To su moje bombe. Poćam i mi idu u šupu. To mi je moje. Jeni su na marketima, jeni na strašu. Jeni je na tebi, beg. Gotovo. A jebo, man. Odakle pucate, pička vam, ma. Nokaj nijem. Ovo je kao ti.
I na mene. A ide u pičku materina autistično. Kako autistična igra? Jebote autistična, rekao si 1000 puta. Autistična, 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 incident. Koliko sam ja njemu dao? 24. Ja onda 98, a lik ispod mene, ja spalam pum. Facu. Sa el Bloom, el bio Bloom. Bloom na pump, bro. What the fuck? What the fuck, Stefix? To je donacija 100%. Stefix! Hajde sad, evo ga, pustio ga je brat. Stefix donacijom kaže desi plebu, za njega vinam sljedeći game. $15 kaže desi plebu, veliki pozdrav za tebe kralju moj, hvala ti puno na $15, jebote život. Hvala ti puno kralju, incident neki. Bacite jedno srce za mog brata u chatu, znači srce, evo, bati, ako ja bacim srce, bacite vi, znači hoću da im za Stefix jedno srce, ali stvarno braću, znači ispamujte srce. I ti Dormalci, nemoj si pička, i svi modovi, ispamujte srce za brata u chatu, znači ispamujte srce. Čekaj da BG prvo uđe u live. Bro, znači ispamujte stvarno srce, znači, it means a lot, man. Brate, radi i sponzori se ne vide. Bro, i sam znaš sutra sponzori se ne vide i brat ušlo milijon evra. Bro, šani se. Stefix, hvala ti puno još jednom buraz na donaciji. Mnogo si velika kraljina. Hvala ti Begi Boša. Hvala ti puno buraz na subscribe-u i Hana. Hvala puno subscribe-u. Ili je rekao s donacijom desi plebu. Desi plebek su moji. Koji spam srca za mog brati. People love ya, man. Thank ya. 15 bomb. Stefonatore, hvala ti puno isto, znači Stefo i hvala tebi i Stefixu. Daj mu modern, nek se javi u chatu, daću mu modern, no problem man. Samo nek mi da link kanala i to je to, daću mi tako lakše. Ovako da ne ubodem nekog pogrešno, pošto tako je bilo s Rikom, jaj. Sa Rikom kako je bilo za mod, ili sa Rubom, ili sa Rubom ili s Rikom kako je bilo. Sa Rubom ja mislim kako je bilo, jaj. Ajmo, Atari, čekaj, to on. Ej, sto ti, Begi moj. Čekaj, dim da li sam dao. Ajmo, Pleasant. Ej, jel to on? Au, dao sam pogrešnom čovjeku moda, fuckača. Stefix, jel to ti, Begi? Jel nisam dao pogrešnom čovjeku moda? Osti, ima 30 ljudi. U, ja našao poklončić. Arkej, biži, o tu troj ljudi ti je tu, ajde. Doći na prvi. Tu se izdje. Ne, su gdje dobe. Što preživija? Pogledaj, pa pet. Onda bio SMG. Jes Tonje, to je to buraz. Najs, Stefi brat moj ima sad i mod, ili bi to brat fač puno donaci. Oh my the fucking legend man. Jeven ti, zvučnik. Uzmeš kaj, ubijaš ga nekim bombama. Bro, ubi sam u sebe bombom. You what you fuck? Stefix kadio se još $10, kaže taj sam plavi, hvala ti puno bura za još jedne donacije, legenda si, holy shit. Pravi je ti to još njam. Se mi živim. JOJ! Ipak jes. Svi na meni, na šokoj ljudi. Stefix buraz, da si mora, to je to buraz. Hvala ti puno. Stefix se ljubite brati. Uzmeš neke zvuče. Uuu, ali neko udara zvuče. To sam ja dropao, ovdje su ljudi ispred nas. Neko sam. Ej, evo ljudi ispred nas. Hvala li kubijamo. Stefix bude spati puno. Help, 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 help jebote. Ej. Stižem. Mrtal sam, mrtal sam. Evo stižem ljudi. Mrtal sam, ja. Kamer, kamer, kameraj samo. Arkej. Nemam ti jednog HP-a. Upucaj me sa strane. Veži. Jebe. Diši. Kavaram ja? Imaš leđa ljubi. Nismo dead. 4 HP.
Ma neću, neću, samo se vi držite. Sad ću me nigde reći. U tagan jedan. A ne može. A i odavde, pa ne mogu bolu. Pa to ne znam koga pucam. Nokon još jedan. Iza tebe, iza tebe. 39. A ispred. Da, ne mogu, brat. Fakača, fakača, nisam mogao. Bro, reportam lika nizašte. Fuck, man! Stefik, shvati, puneš jednom na... $25, buraz. Hoćemo još jedan game, hoćemo još koji game, braću, ajte. Ajmo još koji game. Rajke, daj kupi moj novi skin. Da, brate, definitivno, ja da hoću da uzim. I kupi Pickles ako uzimaš. Ne, u stvari, bu, ako nisi uzim, uzmi Frozen ti jako bolje, veruj mi, uzmi Frozen, ja bi uzimao Frozen, ako budem uzit ću Frozen, definitivno, i to je to. Onda ću malo da stane sa skinovima, znači uzmi, brate moj, obavezno Frozen, znači Frozen ti je predobra stvar. Ne, unstoppable, plavi ženski u šopu. Ne, buraz, uzmite Frozen. Znači Frozen Legends, znači to vam je mnogo bolja stvar za skinove, sve kada hoćete uzimati skinove, znači Frozen je Frozen, braće. Nažalost nisam mogao da klačam ono, ali ne vez. Bor sam ih noko pizdu materina. Nisam AR, nit heal. Pa to. Ja pucam s čime stignem. Brat moj. Normaci prskamo mu ga po faci. Dobar je normaci, brat moj. Isprskani. Hoćemo odmah Pleasant repriza, a? K'o za novu begi? Može. Ajde. Gde ste bili ne za reprizu nove ljudi? Gde ste vi bili? Kući igrali Fortnite, bravo. U svojoj sobi dok sam ja trlju... A, zna normalno se izikica šta priča. E, ljudi, hvala vam puno. Stigar, kaj čuješ? Ne razumijem ga. Ne čuješ ga, ali tako? Duvaj kurac. Čućeš me kad te dovatim. Slijed. Varam, bijan, konzumiram. Stefik sa još 4.50, skoro $30 danas. Slabaj. Bro, isprozivo ga, ti nemaš pare za lebe. Uzao sam Frozen, to je to, buraz moj. Baš sam, baš mi je drago kad dam ljudima savjet, pošto uvijek ono, mi gotivno kad me pitaju koji je skin. A brace, brat zna koji skin treba uzeti, hvala ti puno Stefix, još $4.50, hvala puno bura, $4.50, legenda si, stvarno. You're a top monthly donator now, man. Thank ya. You the one. Ti si, mislim, bi pre još jednom donirali, tako buraz moj. Reperiza nova, nisam ni znao da postoji, ovo braću, kako ne znate da to postoji? Koji kurac begi, onako, već je f... E, ali opet su likovi oko nas, ali onako, konstantno, tu su, svuda su. Evo, čujem kako pegli lik drva. Evo ga, tu je. Koliko imam shieldova? Lik, na meni. Noko me! Hoće trsti. A lik je pleb! Likuj su naš koji plebovi. A ne verujem ko me ubija, brate, ja ne mogu da verujem ko me ubija. Evo, osvetit ću tako ne. Pozdravio te Stefix, Dormajci. Pozdrav za njega, ja mislim da je njega, znam i to. Pa da, on meni već jedno donira, mislim već. Što reći, brate, Dormajci, plebu? Ne verujem ko me ubija, ali stvarno ovi ljudi ne znaju da igraju, brate, ali stvarno ne znaju, brate, samo njih 50 me napade. Samo njih 50 me napadne i to je to, buraz. Baš se mora. Pađ, man. To je meni pogodio ovaj jedan balon. Da, Stefix, mnogo su veliko sranje SMS donacije, buraz. Dobio sam od februara donacije. Isplaćene su mi u septembru, mislim, ili novembru. Oj, kurac je svoj. Ko je bacio ovo sranje? Vidio, ovo ruši sve jebo.
balonima prosto. Jer ga Arkadek šta ih je pobio. Čujem da su dobre ove bombe. Koliko si loše, jebi ga buraz, prvi gamevi su bili bolji, sad se malo već umorio. Ne vezi, hvala Stefik još jednom buraznom donacijama. You motherfucking legend. Donomaci svršimo po faci, bravo bravo, vređite domaci. Bravo, fore je ono, jadno. Kad je neki lik zove, rekao da se to zove KC radio, to je KC radio ljudi, alo, new meme. Koga puštamo na radio? KC, begi, dum, dum, dum. Inače ljudi, za vikend ćete moći da me gledate na Zvezdanom kanalu kako streamam, tako da obavezno dođite i tamo da se zezamo. Nećete Begi šansu da osvojite neku veliku gamersku stolicu Begi. Znaš, oko super stvar, nedelja 12 časova, već je to. Luka drži moju sliku, baš mi je to čudo nekako ljudi. Još malo 47.000 pratio sam Instagramu, zapratite Instagram Raike02, obavezno, znači još malo. Almost there. We are almost there, man. Aj poberite, Begi, to. Koliko nam plaćaš? 55.000 euro. A šta radiš, to je... A fajta onda, koliko će? Pozdravio te i Joks, maci. Aj, dugne nešto. Čuješ, Begi? A? O, znači sediš ti na toj bandani, brate. Jok ste pozdravio. Uvijek se marama 24. Begi iznosniti te. Velik pozdrav za nje. Jas, man. Imaš metaka za SMG. G. Ajde, žuri, idite na rift da pobedite game, braće. Aj, žurili smo. Žurio sam. Žurio sam ti, dragi, ne znam di... Al si stigo. Nisam stigo, nego sam stiga, razumiš me? Nisi stiga, nego si gliga. Bro. Kje si to pešao? Lik budala, gledaj što uradio, lik izbacio ovoga. To je skill, man. To zove katuser. Janke, hvala ti puno na subscribe-u. Karlo, hvala na subscribe-u. Lazar, dodajte Raike02 na Instagramu, dodajte Raike0244, znači samo Raike02, hvala puno na subscribe-u. Madon, točka, maci. Bacimo po faci Raike02, Raike02! Dobra, nema ves. Ne trebate Instagram, možeš samo supporta creator, don... Raike, ne, ali Raike, Raike Plebex. Raike, sve Raike, samo Raike. Također, Stefix, nadam se da si zadovoljen sa Begijovim... Frozenom. To je stvarno bolje što si uzao. To i svima kažem. Brate, 3 legendary skina, bato, to je džabe. To bi mogu ja Begi da kupim. A mi budale kupovali sva ta 3 legendary. Budale glupe, spalili se. Ja sva 3 legendara i ovaj... I Frozen. A bolji bundle nego original. Majke mi, to je najveće. Ulazi botu, skupat ćemo se. Kako je rojter, gle budale, gle budale. Dva mentola, dva reta sam. Evo liko ispo nos, Beg. Znači on pegla ovog samog sebe, lik. Imaš avion još jedan, evo riftaju se šta je ujebat. Evo ovdje ljudi, Arkari. To je to stefnik, spori se. Au, pegle, pegle. E, tu se ujebo, tu se... U, ovo si ga zajebo. Ne može kaj da mači da mi nekako svijetu, brro! Alo, alo, Iga se ode. Alo, alo, Iga se ode. Kuba Koreli ovde. Puca me s leđa, kume, jesi ti tu? Iga se ode, ne mogu nije. Ovo su stream sniper. Tako, brate, ima neki problem. Aaaa, mi smo bisali iz zlata. Rubas donat... Ode lik. Ujebac. Ubi season 3 igrač. Deca. Mi svi jedini, ja imam cijeli squad. Rubas donat se kaže... Et Raike 02, hehe, malo se reklamira, hvala buraz. Ruba Koreli. Bro. Sve insta Raike 02 buraz. Baka stigo milion subova, pa brate da živim ispod kamera to ne bi znao, da stvarno.
Ali stiga, mbrao. I sam znaš da sam gledao live. I ja isto buraz, ko nije gledao, ja da sam čekao, bukvalno sam gledao kraj. Ja sam gledao ljudi, brat lud. Brat, ono, da je ostao prvi live, imao bi stoka, a koji spički napravio bi rekord, ja ti kažem, evo, majke mi, bro, čumari se baki, pa sam znaš. Pa i ovako je rekord, bro. Jeste, bro, aj sad oborimo taj rekord, svi delite live, svakom čovjeku delite čujem tamo. Čujem da sam ga usr. Bro, ja ne mogu vjerovat. Meni tip jede metke, na meni tip, lov je, užasno. Ja, izaš mi te. Jebote led! Mrtav sam. Jel moguće, jel moguće? Jes vidio ovo? Da, bro, zgrano sam se. Koji kurac. Kać maruga. A sad me ribe vole, a ne znam, Ruba hvala ti puno još jednom na donaciji, begi. Bro, Ruba se setio da donira neke pare, šalim se, hvala ti puno brzo. E, tu si ga izio. Nije vam begi kaj neki Stefix i Riko. Riko nema, buraz, Riko nesta sine. Riko nema ni na live-ovima, brate, uopšte. Riko izda. A brat je big. O ne, zeri. E, ovo je čleba. A sad me ribe vole, a ne znaju da varam pijan konzumiran. Upravo si. Pogledaj koji je tamo fight bije. Pa znam, ja sam onak, tebe si... Ja sam ubija jedan squad, kumac. Tebe squad. Ja sam noko... Dokle streamaš, ne znam buraz. Peder jedni, bravo, aj vređi nas, Ruba tu nešto, vređa nas. Donomaci, Peder živ, imaš čest, begi. E, lik je iznad tebe gore, lik je iznad tebe gore, tu tu tu, baloniše se. Tamo gde su ona sranja. Daleko, da, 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 znam. E, ovo je već leba. Ovo je već priseravanje sa slurpovima. E, buraz, napit ćeš se od tih slurpa, više nemoj, brate. Pegle. Donomaci, popija si, jel. Već si popija jedan dosta. One svestit ćeš. Previše. Evo što ćeš da se naduvaš tih balona, napićeš se od ovoga, ne znaš gde se nalaziš, brad. Treba domaći da vedete game, ali lik nema ruke, ma kakvi lik. Da je da mu date ruke, ne bi znao da iskoristi. A, bro. Evo ga lik, vidi ga, vidi ga, vidi ga, nemoj pucaš tako. Nemoj balone, joj, nemoj balone, budalo. Dobro, evo, ti mi reci šta da rovi. 3-4 lika, jo. Čujem da ih je 3-4. Nemoj me jeba. Treba. Šta on radi, evo? Pa igra se. Šta taj ziva? Čujem da sam ga trebio. Uzmi taj grab. Bok te mazodo. Ha, bok. Spalato army. Bravo Spalato, hvala na redu čumari se. Šalim se ljubi brat, hvala ti puno. Doniraj neke pare već ispotaje, šalim se ljubi brat. Brat moj. Donirajte pare, besplatno doniranje, uđeš na link i posle daš svoje pare, bravo, bravo. Brate, nema keša. Prošle godine je bilo keša, bravo, prošle godine je bilo pre 4 dana, bravo, bravo. U ovu smo ušli nikad jače, bravo, bravo. Nikad jače, nikad jače. Bravo, čmar se ne dimu, ako kaže ne dimu, bravo, bravo, posao mu rajke pa znam, bravo, bravo. A čemu je liko, neko... ...na 25 dana. Stani se, braće, malo... Veliki pozdrav za... Spalata... Spamato army, bravo, bravo, tu si ga zajebao. Krepor. Ali tu umri od zone. Jebote, hoće umri, lik. Umri. Ruba, hvati još jedno donaciji, begim. Instagram, like 02, zapratite ako niste. Znači, Plebex i sad kao svi spamate Plebex army dole u chatu. Aj sad brzo, znači, Plebex army. Jel smo jači ili nismo? Sad Plebex army svi dole u chatu, bre, brzo. Znači, brzo, bre, nama da ste na aparatima. Nisam pucao s ovom M-kom, begi o... Ne. Znači, Plebex army, razbudite se, chat, razbudite se, nama ste pičke, znači, Plebex army. ALO VI ŠTO SPAVATE, BUĐENJE! Nema nam ovo s... Čuti, ti se uspavao, znači, Plebex army jebem vas. Joj, razbija drveće, sine drvoseča. To spin me around, yeah, spin me around, no, no, no. Ma to sve kalkulira. To je sve, ne, kako smo to, to je sve deo procesa.
Aj na taj drop, peg i sad. Gledaj kako će da ga uparkira. Vi ostajali drop samo za me. Jel vireš? A koji bez ruku vi na ovo jebete mi? A nemoj, joj, heavy sniper jebote. A zna se ko je bog heavy sniper, aj svi u chatu. Izvini, ok, Ruba ne pričamo više nikad. Ruba ne pričamo više nikad. Bro. Ja bez ruku, brate, već je koji tebi je da neko pogrešne informacije. Kof, pa vidi se da nemaš ruke, vidi se da nemaš ruke. A ovo je bila namjera. Vidi se da lik nema ruke. Evo. Nemaš ruke, aj beži. Nemaš ruke, ne možeš ni palatu ispred sebe da pogodiš. Palatu, mrao, to nije palata, to je koš. Baš. Ne palatica, nego paletica. Ubravo, vidi se da nemaš, više nemaš ni noge, ne noge nemaš. Al tebđe. Nemaš noge, nemaš ruke. Kako šetam ovako, bej, jel? Puziš, a kad ne možeš da spuziš, onda se guziš. Kad ne možeš se guziš, onda si najebo. Kako ja ti dok... sam znaš da će ovo bi vin, ako bude vin... Aj, smrdiš. 500 eura, bro, 500 eura na moj račun. Nice, man, nice. Oš jedan headshot odavde. Levo puce ga lik, ubi ga, stoji mirno. Levo lik, stoji mirno, aj popri se gore, dao sam ti informacije, no koji ga ne kažeš, nemaš ni... Malo mongralove, ovaj za... Mongralove, lik igra streč, ne zna ni da igra na streč, još gore. Vidi ga budala. Ja, nemoj da im rušiš build bre, pusti ih lepo, kecaš ih bre, pa će ljudi ti hejtuju. Pa ja nisam ja kece. Pa, da kecaš kao balovjan. Hoće biti sutra streama, hoće. Vidi ovog brata s balona. Lik se heal, a ti ne znaš nego pogodiš. A ne znam zašto ti blejš. Zašto ti blejš u jebenom tom lobiju i nešto s tu meni čmariš. Pa bolje ja da blejim, pa ja hoću ljudima da kažem kako nemaš ruke. Vidio lik, nemaš da pogodi lika koji stoji mirno, svi jebeno, don maci pleb. Što je rekao, kao što kaže, što kaže, don maci pleb u chatu, znači maci pleb u chatu. Svi rake pička. No, dormaci pleb. Ovo, hito ga je. Pičko, eto. Dormaci pleb. Ali šta je lik sa tim avionima? Prošlo iza njega, sidja, neće mariti. Dormaci pleb. Ali stoji mirno, ne mogu ga povijeti, iz glup. Ne stoji, brate, si lud. Leti još gore. Čez glup, maj. Ruba, ne pričamo sad stvarno. Ti si retard, Ruba, peder u jedan. Ide i drugo. Ruba pička. Ko, dobro pucam sa snajper. Sam naravno sam bolje. Baci to, povrijedit ću se. Baci to. Baci će vam naci svima po faci. Au, ljudi hejtuju vas. Reši cijeli četi retarde. Ne, četvoro ljudi još živo. A ne, seri da sam ostao proti četvoro. Ajde, rešite plebove. Šta pa, riješili s tebe. Bro, reš. I Arkadexa, bravo, i sam znaš. Aj, evo ćemo sa ozbiljno, ću svi dalje zajebao. Bro, kao zajebao se, lik ne zna ni da igra, bro, nema ni ruke ni noge. Nema ni nokte na prstima. Čujem da ih nema. Bro, meni pucaš levo, a ubijaš desno. Da, to što mi meni bilo. Pucao drvo tamo. Voze se ovim avionima. Motor, baby, motor siže. Ja bi, i tip ti je sa balonima. Dobro, samo tiho. Gdje je? Tiho. Lik s miniganom! Nek se... Lik ima minigun na vrhu. Ja sam mrtav, tu te jebe. Tu te izjebam. A jebe mu mater, lik s miniganom s balunima od gori puca. Jeblom, blom. Don maci pleb si u chatu. Znači, don maci pleb ispamujte u chatu. Don maci pleb. Doran s balunima gore. Jebo ga balon u dupe. Ma neć, brate, iz triggera. Dormaci pleb u chat, dormaci. Ova igrica smeće, brate. Ma ova ima igrica u igrici jebe, nije do tebe, nije. Nemaš ti, ti imaš ruke, u stvari ih nemaš. Ti nemaš noge, u stvari ih imaš. Bro, nešto si mi smiješan danas. Bro, smiješan, a čmariš se, bravo. Hashtag DMP, da, DMP, dormaci pleb.
Ništa, braćo, to je to što se tiče za večera. Streamao sam preko 2 sata, znači hvala vam puno što ste bili, ja vas sve jako volim. Viđamo se sutra, viđamo se u subotu i nedjelju na Zvezdinom kanalu, kanalu, znači CZV eSport. Volim vas jako sve stvarno, od srca. Bro, spamaj supporta creator, moćo. Bro, evo, time out, jedan da se malo smiriš, bro. Bro, time out, aj ga, bro! Pa sutra opet da pišeš, bro. Sutra se viđamo, možda budemo igrali opet s Guhom, tako da eto, hvala puno što ste bili tu. Hvala za moda, ništa Stefix, hvala puno tebi za sve donacije, legenda si, ja vas volim sve još jednom. Hvala puno za sve, hvala puno za ogromnu podršku, hvala za sve za prošlogodišnje drkanje. Znači hvala. Seri da si mi stvarno da mi ovo. Svi u četvr rajke, pička, bro. Ne smaraj, ajde si znate da je domac i peder da bi me jebao, i sami znate to. Ne stvarno hvala, 2018. je bila nevjerovatna godina, napravio sam nešto od sebe, da kažemo, eto, uspio sam nešto prelepo. Duć Marija si se, ajde, nemoj. Zaljubio sam se isto u 2018. i još uvijek sam u 2019. i jednom sam se zaljubio i jebaj ga, šta da radi, brat. Tako da, eto, hvala puno što ste bili. Volim vas sve najčiste i vidimo se opet. Tovar Kadex, brat. Vidimo se sutra, poj.